Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljeva, ovo je emisija Otvoreni ekran. Večeras ćemo u ovoj emisiji govoriti o našem gradu, govorit ćemo o Novom Sadu. Kako je Novi Sad funkcionisao prošle godine, kako je pulsirao prošle godine, kada nas je zadesilo ono što je zadesilo ceo svet, kako smo se mi u našem gradu Novom Sadu snašli, kakva je situacija danas. Zbog toga je večeras u našem studiju gost, gradonačelnik Novog Sada, gospodin Miloš Vučević. Dobroveče i dobrodošli, gospodine Vučeviću. Dobroveče vama i dobroveče vašim gledalcima. Hvala na pozivu. Iako mogu da primetim na samom početku, nekako sam razmišljala, dugo sam na ovoj televiziji već 20 godina, mislim da ste vi prvi gradonačelnik koji se više puta odazvao pozivu i došao na ovu našu malu lokalnu televiziju. Pa dobro, ali lokalnu televiziju, vjerojatno sa najdužim stažom. Pa, čini mi se da da. Ili jednim od najdužih staža, svakako je to za poštovanje. I ja se trudim da posetim ili, naravno, u dogovoru sa novinarima lokalnih televizija, gostujem i na lokalnim telestanicama, da ne bude samo pričamo o nacionalnim frekvencijama i nacionalnom pokrivenošću. Mislim da i to mora biti jedan odnos prema lokalnoj zajednici i ljudima koji rade nimalo jednostavan posao, novinarski posao i naravno i cela ekipa koja uz vas organizuje ovu emisiju. Ja sam vama zahvalan na pozivu i ja sam kod vas gostovao i kad sam bio lider opozicione stranke, gradskog odbora. Sećam se, vi ste smeli da me pozivate kada većina televizija nije smela i ja sam vam na tome zahvalan, kako se zove, i nikad to neću prećutati i ne kažem to radi reda, nego to zaista, zaista. Mislim, vi ste uvek bili novinar neko koji je otvarao svoje emisije za različite uglove gledanja na problematike i na dešavanje u društvu i to ne može niko da vam oduzme, tako da... Zato sam ja želela ovo da kažem i ja sam želela ovo da kažem večeras, Ja sam večeras direktno došao praktično iz Beograda sa sednice predsjedništva kod vas i... Zato što sam i na ovaj način teo pokažem, poštujem i vaše gledalce i vašu TV kuću. Prvi ćemo možda dobiti neke informacije. Ali, pretpostavljam da nam gledalci neće zameriti šta više, da će možda biti drago što ćemo ovaj razgovor početi, nećemo o političkim temama, nego ćemo početi onome što nam se dešavalo proteklog vikenda od petka kada je preminuo naš sugrađanin Đorđe Balašević. Evo, juče je grad Novi Sad i građani su sinoć ispratili Đorđe Balaševića. Šta vi možete da nam kažete o Đorđe Balaševiću i o tome kako su se Novosađani, ali i vi koji vodite grad, oprostili od tako značajne ličnosti za Novi Sad? Rekao bih, a to nije neka mantra koju sad treba ponavljati, da Novi Sad neće biti isti bez Đorđa Balaševića, odnosno nije to više isti grad kakav je bio sa njime kad je bio puno energije i stvarao i pisao i komponovao. I verovatno je to odlazak najveće ex-jugoslovenske zvezde, da kažem, umetnika sa jugoslovenskog prostora, nesporno. Vidite i po reakciji ne samo u našem gradu i ne samo u gradu, ima u našoj državi, nego bukvalno sve bivše jugoslovenske republike su na svoj način, odnosno građani u bivšim jugoslovenskim republikama su od Slovenije pa do Severne Makedonije su odale počast, da kažemo, Đorđu Balaševiću. Pre svega, ponovit ću ono što sam rekao i za nacionalnu televiziju pre neki dan. Ja razumem jednu buru emocije koja je ova tragična vest izazvala kod mnogo ljudi. Mnogo ljudi odrastalo, slušalo, zaljubljivalo se, pa i raskidalo, imalo i lepe i teške trenutke uz stihove, pesme Đorđa Balaševića. Mnogi su se smijali njegovim vicevima, njegovim anegdotama, mnogi su zaljubljeni u njegove knjige i opet prepričavali te anegdote i te životne priče koje je on zapisao. Ovo je pre svega bol i gubitak porodice Balašević. I ovo je pre svega gubitak Olivere, Jovane, Jelene i Alekse i dve male unuke. I mi svi moramo to da poštujemo. I ne može niko da ide iznad ili preko onoga što porodica Balašević želi. Niko, kad kažem, baš niko. Bez obzira da li ste ovo ili ono, da li radite jedan ili drugi posao. Mislim, mi moramo da razumemo da porodica Balašević određuje način na koji će se neke stvari odvijati. I moj posao, moj zadatak kao gradonačelnika je bio da pratim
to što oni žele da se uradi, da se organizuje. I u skladu sa... Ali su prihvatili ovo što se sinoć dešavalo? Pa ne direktno, ja sam razgovarao sa njima kada sam bio da izjavim saučešće dan pre sahrane u njihovoj porodičnoj kući. Ja sam rekao da ima nekoliko inicijativa, oni su rekli da oni sve što je spontano mogu da prihvate. Znači, ne žele da se pravi nikakvi, u smislu, pretenciozni događaj i da to ne bude nešto što nije opet u duhu i karakteru samog Đoke Balaševića. Da ne bude tužni treći čin. Đoka Balašević je bio čovjek koji je očigledno funkcionisao na jednom spontanom i kreativnom modu i to je nešto što ga je karakterisalo i nije robovo nikakvim pretjeranim formalnostima, pa čak ni nekim skrupulama, odnosno nekim strogim formalnim pravilima. On je čak i razbijao te pravila svojim stihovima i svojim kreativnim stvaralaštom. Ja sam i rekao da postoji inicijativa da velik broj građana to očekuje, da bi grad dao tu logističku podršku. Oni su rekli, ako to spontano, to je ok, ali nisu stvarno ulazili ljudi u nešto dublje, prosto nije ni primereno da ljudima koji su u bolu sad kažete da li vam se sviđa repertoar pesama ili mislite da treba čamci da nose baklje ili da se puštaju, ne znam, lampioni, nisu ljudi ulazili u to i to je potpuno razumljivo. Da svima kažem, komemoracije nije bilo zato što je to porodica tražila, znači da je porodica tražila, mi bi organizovali komemoraciju i sahrana je organizovana na takav način da je to zaista bio jedan intimni čin malog broja ljudi, tako je. Opet bila želja... Gde su bili isključeni mediji, što mislim da je potpuno uredio. Jeste, ali su opet neki se probili sa to. Teško bre. Teško je baš potpuno, teško je potpuno to sakriti. Ali generalno, ja sam bio zadovoljan u toj cijeloj tragičnoj priči kada sam proglasio dan žalosti, a proglasio sam ga tek ujutru da ne dobije opet pompu zbog sahrane. Prva dva, tri sata sam trpeo na desetine kritika da sam promašio dan žalosti. Da je trebalo u projektu da bude da sahrana. Ja nisam svakako promašio dan žalosti, ali ljudi su vjerojatno opet u nekoj, da li emotivnom naletu, pa ne mogu potpuno racionalno to da sagledaju, pa ja sam ne bi igrao sa tim stvarima, mislim, kada slučajno vrlo sam racionalno pristupao tim odlukama, jer moj posao jeste da u tom aspektu budem pre svega racionalan. Naravno da imate emocija prema nekom koga poznajete, koga ste poznavali ili njegovu porodicu ili određene članove porodice koje su vam baš bliski i prijatelji, normalno da nema što tu da isključite emociju, niti to treba. Sve je rađeno u dogovoru sa porodicom i molim sve građane da razumeju sve dalje što će se dešavati vezano za lik i delo Đorđa Balaševića. A kada to kažem, mislim i na razne inicijative, da li će neki objekat, ulica, trg, most dobiti naziv po tom velikom, vjerovatno poslednjem tako velikom svestranom umetniku na prostoru bivše Jugoslavije. To će biti opet rađeno u skladu i u dogovoru sa porodicom. I naravno u skladu sa strukom, da vidimo šta je primjer. I molim sve, nemojte da tražimo da menjamo neke stvari koje su simboli grada Novog Sada i koje je sam Đoka Balašević opevao ili opisao, da bi njemu stvorili mesto. Đoka Balašević nikad ne bi dirao karakter i duh Novog Sada, ili on je deo toga. Nema potrebe da to uopšte radimo. Naći će se mesto, naći će se lokacija, da li je to bulevar, da li je to ulica, da li je to trg, da li je to most. Ali sada je prošlo određeno vreme. Moramo malo se strpimo, čekajte, kako bi vam rekao, nije se porodica... Ali da mislim da to i po nekim pravilima i odlukama gradskim se tako, da. I ovi Dejanoviću smo dali... Ne želim sad nikoga da poredim, da me ne shvatite pogrešno. I ovi Dejanoviću, velikom gradonačelniku Novog Sada, smo dali šetalište gde je okej, posle, ne znam, dve godine od smrti u dogovoru opet sa njegovom suprugom. Mislim, prosto da se to radi, ne kažem da će ovde trebati dve ili pet godina, neću da licitiram, ali ljudi, ajde sad samo se malo smirimo i pre svega pustimo porodicu da se stabilizuje od svega ovoga što je doživjela. A mislim da je grad ispratio na veličanstven način, naravno tu je sad rizik epidemiološki, ali... Da, to vam zameraju, evo to moram odmah da vas prekinem, da kažem da neki kažu, evo sada... je ovaj grad. Ja razumem tu zamerku. Grad je sada izložio riziku ljude koji su juče bili na Keju. Ja kažem da su svi ti ljudi valjda došli svojom voljom. Niko ih nije naterao. Nikog mi nismo terao i drugo mi smo pozivali da... Niko nije došao organizovano koliko sam ja juče videla. Niko nije bilo. Niko, zaista su ljudi sami dolazili. I sad vi ste bili svesni da to jeste zbog visokog rizika zbog korone. Jesam, a zamislite da nisam dao to.
To sam ja danas odgovorila onima koji su kritikovali. Da niste dali, onda bi bilo vlast Novosadska ne voli Đurđa Balaševića. Onda bilo da je neka diktatura SNS-a i ne znam ništa. Iako sam ja i odlazio kod te porodice i pre ovog tragičnog događaja i bio na sahrani jedini mimo porodice sa Zoranom Jankovićem, gradonačelnikom Ljubljane. Ne kao gradonačelnici, nego kao prijatelji. Nismo mi dolazili po funkciji, nego kao prijatelji. Ali bi se verovatno se stek utisak da neko nešto politički zabranjuje i da se neko nečega plaše. Nema, kao što ste videli, sve organizovano od strane grupe ljudi, mi smo dali logističku podršku kao grad i stvarno se nisam mešao u nijedan aspekt te večeri, u smislu šta će puštati, kako će osmisliti, koje će pesme osmisliti. Evo vaša vlasnica televizije me pecka za neke pesme, ali ja mislim da je to sloboda i da je to sloboda i da je to pokazalo da niko nema problem ni sa čim zaista. Niko nema problem. I kada različito mislimo i politički različito mislimo, to ne znači da ne možemo da se družimo, da ne znači da ne možemo da se poštujemo. I ja sam odlazio, kažem, više puta u porodičnu kuću i za života Đorđa Balaševića. Naravno da nismo svi mislili o svim temama isto. Ali to ne znači da ni ne volimo Novi Sad ili da ne želimo dobro našim građanima ili da ne želimo dobro Vojvodini ili celoj državi Srbije, mislim, prosto, ili da ne želimo dobro odnose u regionu, mislim, to je. Znači, mi možemo da imamo različite poglede o nekim pitanjima, ali ljudi je to šokiralo kad sam ja, ne znam, kad je pre par godina objavio Aleksa da sam bio na Slavi, onda je to bilo kao zašto ide, sad ne znam koga da napadnu, onda ne mogu tu mene da napadnu, onda su porodicu napadali, ne znam, nije, razumete, da. Ali da to ostavimo tabloidima. Slažem se, samo sam to kažem da molim još jedan sve. Pre svega je ovo gubitak i bol za Oliveru, Jovanu, Jelenu, Aleksu i dve male unuke. I naravno ostale njihove srodnike. Molim vas da pre svega pustimo porodicu u ovom bolu. U smislu kad kažem pustimo da sada ne bude više nikakve tenzije, bio je šok, strašan izliv emocija. Probali smo to da kanališemo u vrlo nezahvalnim okolnostima. Kada su već i u petak, kada je vest objavljena o smrti Đorđa Balaševića, već su građani samo inicijativno bili na žalosti. A mi smo odmah spustili bez dana žalosti zastave na pola koplja. Po prvi put sam ugasio potpuno gradsku kuću. Tri dana je gradska kuća bila u potpuno mraku, nije imala svoju noću ambijentalnu rasvetu. Htjeli smo da i u tom jednom simboličnom načinu izražavanja pokažemo da je grad u žalosti. I već juče su se pojavili bilbordi i jeste, to smo radili, to je grad. To smo radili sa evropskom prestonicom. Ja mislim da se Novi Sad zaista na neki način. Mislim da je to sjajna ideja bila evropske prestonice, kao što je sjajna ideja ovih ljudi koji su organizovali oveče uz dužno, naravno, poštovanje ovih epidemioloških mera. To je visoko riskantna, naravno, situacija u tom aspektu. Neću da pobegnem od te teme. A ovaj način odavanja počasti Đoki Balaševiću kroz bilborde i te city lightove i autobuske stanice, mi stvarno da smo ovo sa ekipom iz fondacije Evropska predstavnica, lepo to, kultura je lepo smislili. Znači oni su u tome učestvili. Da, gradi oni, da, gradi, ali kao što vidimo nismo potpisali nigde nikoga, nismo stavljali. Bilo je pitanje čije to ideje. Nismo to rade. Ma da vam kažem nešto, ne može ništa veliko bez grada, ljudi, kako bi vam rekao to je. No, gospodine Vučeviću, mislim da smo, evo i mi sa televizije Kanal 9 na neki način odali počast sa Đorđu Balaševiću, koji, nažalost, nikada nije gostovao kod nas. Gostovali su neki članovi porodice, ali, eto, ipak je on tu bio, naš komšija. Da mi pređemo na ove političke teme. Ja sam i najavila ovo vaše gostovanje kao neki razgovor o tome kako se pre svega grad snašao u celoj ovoj situaciji, u ovoj pandemiji, kako je opšte funkcionisao grad prošle godine, kako sada funkcioniše grad. Vi ste se suočili ipak kao gradonačelnik već sa jednim iskustvom. Kako je sve to izgledalo i da li vi mislite da ćemo se mi nekako izvući iz ove krize zajedno? Pa izvući ćemo se sigurno, to nema dileme, samo je pitanje koliko je vremena potrebno i ono što je najteže pitanje, koliko ćemo ljudske živote još izgubiti. Nažalost, nespravno ćemo još neke ljudske živote izgubiti. To bi bilo neozbiljno i neodgovorno da neko kaže da toga neće doći, pošto činjenica da imate i određen broj ljudi i danas na veštačkoj ventilaciji, odnosno respiratorima, to je već zaraženih. Svakako da za ovih 9 godina, sad već ova godina koja je
godina u smislu broja dana, ne govorim kalendarski, nego u broju dana od marta prošle godine pa do sada je najteže period za vođenje grada. Vrlo je teško to, bilo je poplava, bilo je i raznih situacija, mnogo izazova, ali ovo... I bombardovanja, 90. Ja govorim sad, da, ja sam Miro, govorim kad sam ja gradonačelnik za taj period, devet mojih godina. Zaista je neobično, ne bi dobro mogo ni da opišem. Vratno mi treba i jedna vremenska distanca da bi to mogo ja sve da, kad prođe, da sve doživim. Ali rekao bi da je grad, naravno, funkcionisao, da nismo zaustavili grad suštinski u onim ključnim aspektima i toko 2020. Ne računajući kad bi vanredno stanje u državi, pa je tad nije moglo da se funkcioniše. Ali i tada smo sve komunalne službe radili, tada smo proizvodio nam je vodovod natrijum hipohlorit za celu državu, čak i za region. I tada su vozači GSP-a vozili zaposlene u zdravstvenim ustanovama. I tada smo se mi spremali da kad se vratimo koliko toliko nama života, da budemo spremni, da obdaništa budu spremne, da škole budu spremne. Nadali smo se naravno da će biti to moguće i u proleće, ali nije, tak je krenulo od jeseni prošle godine. Sve o svemu, što se tiče budžeta, mi smo završili neverovatno dobro godinu 2020. Neverovatno, zaista podaci. I pored onih svih popusta i zakupnina i pre svega vezano za one mere koje je država donosila, odnosi se i na gradski budžet, da poslodavci nisu bili obavezni da plaćaju poreze na zarade, a to vam je jedna od ključnih prihodovnih strana gradskog budžeta. Jer 70% tog poreza pripada lokalnoj samoupravi, odnosno u našem gradu. To je stvarno sve funkcionisalo i ja moram da tu iskažem puno zadovoljstvo i zahvalnost novosađanima i na solidarnosti i na odgovornosti. Ono što nije dobro, izgubili smo ljude, neke određene ljude su preminuli. Neću govoriti o brojevima, kada govorite o preminulim, to su imena i prezimena. To su nečiji roditelji, to su nečiji supružnici, to su nečije braća, sestre, možda je nečija deca. Prosto nije primerano to iskazivati numerički. Ali mogli bi reći da je grad izdržao i taj udar i nadam se da ćemo ove godine, i verujem, ja bih voleo i borim se za to, da u prvoj polovini 2021. stabilizujemo tu situaciju, pre sve govorim kroz proces kolektivne imunizacije putem vakcine. A koliko je tu u gradu uključen? Prošle nedelje gostove ovde kod nas direktor Doma zdravlja, Novi Sad, gospodin Bojat je bio. I on je nama o tome govorio. Kako ste vi zadovoljni kako teče taj proces vakcinacije? Mislim da je odaziv Novosađana dobar i da su reakcije kako je to organizovano dobre. Dobar je, pre svega moram kažem da smo se odlično organizovali, svi zajedno. Novosadski savez nam je opet pomogao sa svojom halom, sa najboljim prostorom za te aktivnosti. I mnogo sam zadovoljen što nemamo više privremenu bolnicu na sajmu, nego imamo ove punktove za vakcinaciju, što je ipak bolja priča u celom ovom kontekstu vezana za koronavirus. Dom zdravlja nosilac najvećeg tereta, naravno tu nam je pomoć i od Instituta za javno zdravlje Vojvodine, koji nam sa te epidemiološke strane svakako pomaže, ali divni lekari, divne sestre Doma zdravlja i pre svega odgovora narod i jedna disciplina građana. I kad odete tamo vidite kako to sve stvarno funkcioniše. Ja sam 2-3 puta obišao, razgovarao sa njima. Bio sam za sretenske praznike, drugi dan sretenskog praznika sam obišao da pozdravim građana, ali pre svega se zahvalim i da se zahvalim. U Novom Sadu je bila vakcinacija i za vreme praznika? Jeste, bilo je 15. i 16. pošto su, da kažem, bili to ponedeljak i utorak. I znamo šta se dešavalo u Beogradu? Da, kod nas je bilo, da. Da, tamo su bile različite tumače. Kod nas je išlo, tog dana su išlo revakcinacije, ili odnosno druga doza vakcine, što je vjerojatno bilo... Mogu da vam dam najsvežije podatke, baš sam pričao s gospodinom Bojatom pre emisije. Gotovo 66.000 ljudi je primilo vakcinu preko Doma zdravlja, a od toga je 24.000 revakcinisano, odnosno primilo i drugu dozu vakcine. Ima tu još jedan broj koji mi ne vidimo, vakcinisanih u Kliničkom centru Vojvodina, institutima, Institutu za javno zdravlje Vojvodine. Verovatno, kad bi to sabrali, prešli bi 70.000 ljudi vakcinisanih. I sad pitanje je koliko još tu treba dodati revakcinisanih, ali popeli bi se verovatno preko 25-26.000
revakcinisanje. Profesor Petrović, direktor Instituta za javno zdravlje Vojvodine i dobitnik Februarske nagrade za 2020. Smatra da bi bilo optimalno, odnosno da bi bilo poželjno da dođemo što pre do 140.000 vakcinisanih i revakcinisanih. Kad kažem vakcinisane, sada govorit ću obe doze, da kažem, u gradu Novom Sadu, i onda bi mogli da kažemo da je to već jedan proces stabilizacije, epidemiološke stabilizacije u gradu. Ako država nastavi na ovaj fenomenalan način, zaista ja sam vrlo ponosan, vrlo, vrlo ponosan na našu državu kako nabavljamo vakcine. Evo, od danas u Novom Sadu i britanska AstraZeneca. To je četvrta vakcina u Srbiji, američki Pfizer, ruski Sputnik V, kineski Sinopharm i sada britanski AstraZeneca, odnosno oksfordska vakcina. To stvarno nema nikada. Ja sam danas imao goste Japanca, oni su šokirani kako mi nema. Verujte da su nas pitali da se vakcinišu kod nas. Ja sam to... Ali ne, ni ne šalim se, nego zaista da pitaju se... Ne kažem da se šalite, nego zbog reakcija kad se stranci vakcinišu kod nas. Ali zamislite da Japanci dođu i kažu da nemaju to, mislim, prosto nemaju to. Ja molim sve građane za iskoristiti ovu mogućnost što vam država pruža. Naša država. Potpuno besplatno. Čak možete da birate vakcine. Ajde da se vakcinišemo. Niko nije pronašao bolji način da pobedimo. Vi ste imali koronu, nažalost. Ja sam imao možda nešto i teži oblik. Nije lepo iskustvo, mislim, kako bi rekao. Ajde, mislim da su ove medije morali da se uključe u tu priču protiv antivaksera i mislim da smo mi ovde na televiziji kanal 9 dali veliki doprinos tome, da smo pozivali ljude i da mislim da bi mediji mogli da se uključe. Ja želim da kažem, moja majka, moj otac, moja supruga su vakcinisani. Znači, članovi moje porodice. Ja namerno nisam hteo da se odmah vakcinišem zato što mislim da treba da imaju prioritet građani, pre svega i starija populacija građana, ne kažu odmah gradonačelnik se prvi vakciniše, ali i skoro sam preležao, krajem decembra sam tek izašao od koronavirusa, ali svakako planiram da će to biti u martu i aprilu da se vakcinišem, neću bežati od toga. Ja znam da deo ljudi je napravio zadršku da vidi kako će to biti. Ostala neka doza straha i nepoverenja, da. Ali, kako bih rekao, ne znam, niko od nas ne raspravio ni kakva je vakcina protiv gripa, pa mnogi primaju. Ne znamo ni kakve, protiv, ne znam, one sve što protiv velike boginje, ali već kroz čega se sve deca vakcinišu. Kako je rekao, pa ne raspravljamo ti vakcinama, pa se vakcinišemo. Mali boginje. Mali boginje, izvinjam se. Sad bi me supruga... Stizala su neka pitanja kad smo najavili vaše gostovanje, pa ja nisam... Važno je da se prijave novo sve. Ljudi, važno je pobedimo, važno je da što pre izađemo, da se vratimo u normalnom životu, da možemo posećujemo svoje roditelje, roditelje vidu decu, da vidimo bake i deke, da možemo obiđemo našim staračkim domovima, gerontološkim centrima. Oni su gotovo 11 meseci, oni su prvi vakcinisani, oni 11 meseci nisu videli ljudi. Da možemo da imamo na slave, na imendane, na rođendane, na proslave, da možemo da se vratimo u normalnom životu. Meni jasno su ljudi željni normalnom životu. I ono sino što je bilo na ovom sadu je pokazatelj i u tužnom aspektu, su ljudi su žene, nema što to. Posebno mlad svet, meni je jasno, ja imam dvojicu sinova, stariji je 20-godišnjak sada, meni je jasno, njima je zaustavljen život u jednom trenutku. Ne nečem lošom voljom, ne željom nekoga da im napakosti, prosto su takve okolnosti. Ali eto, u Srbiji je mnogim generacijama bio u nekom momentu zaustavljen. Jeste, ali s time što je Srbija danas najotvorenija država u Evropi. I to moramo svi da znamo. Najotvorenija država u ovom trenutku u Evropi je Srbija. U smislu da možete da se krećete, možete da idete ipak u ugostiteljske objekte, u tržne centre, kod frizera. Da, to mnogi koji su inostranstvo komentarišu. Pitanje koje je stiglo, a koje nisam uspela da postavim gospodinu Bojatu kada je prošla nedelja bio, da li Novi Sad, da li će dobiti, da li Novi Sad treba da ima gradsku bolnicu? Dok se držimo ove teme. Apsolutno da treba. Dok smo u ovoj temi. Ja sam veliki pobornik toga. Naravno, to ljudi koji su laici ili pokušavaju to politički, pa neću da će zlopotrebe, ali misle da će se steći određen politički pojena, izbacuju to kao pamflete, treba gradu gradska bolnica. Naravno, treba gradska bolnica, ali za to su potrebni određeni preduslovi. Pre svega, mi moramo da izlistujemo da u mreže zdravstvenih ustanova Republike Srbije se upiše gradska bolnica u Novom Sadu. Kod nas je to pokriveno do sad kliničkim centrom Vojvodina, koji je jako tercijalna zdravstvena ustanova de facto pokriva i dobar deo sekundara, odnosno sekundara, ono što bi radila opšta bolnica. I mislim da je pravi put sa izgradnjom, konačnom izgradnjom posle 30-40 godina ovih blokova B i C kliničkog centra Vojvodina, što je počelo pre koliko 2 meseca, da ne pogrešim, kad smo bili na gradilištu.
Kada završemo kompletno klinički centar Vojvodine Kosovske, će se spojiti, odnosno urgentni centar je deo toga i plus ova interna ili internistička klinika koja će isto biti toplom vezom spojena sa tim novim blokovima, onda možemo pričati o kapacitetima određenih klinika da se pretvaraju, rekonstruišu u jednu opštu bolnicu. Ali mi moramo, kad kažem mi, neću da razdvajam nivoje vlasti, tu govorim i o Republici, pokrajinskoj vladi i u gradu, mora se uradi rekonstrukcija i poliklinike koja zahteva, koja je pod vjerojatno najvećim pritiskom kao deo kliničkog centra Vojvodina. Dobra vest je da pokrajina je krenula u dogradnju, izgradnju novog bloka dečje bolnice, da će se tu proširiti kapacitete, odnosno onaj stomatološki deo, stomatološki fakultet će preći na stranu gde je medicinski fakultet, a ceo taj kompleks, da kažemo, sa desne strane Hajduk Veljkove, kada idete od Cara Dušana od Futoške, će biti fokusiran kao dečja klinika jedna. Mislim, nažalost, i to moramo da imamo. Mislim, prosto je to neminovnost. Tako da, to su dobre stvari. Ono što nije dobro epidemiološko kretanje, jeste imamo opet rast brojeva, i to sad ne govorim o sinoćem događaju, nego o ranije stvari, vjerojatno je to sad vezano i za praznike koje su iza nas, malo pre spomenute. Mi smo danas, juče, odnosno, izvinjavam se, jutro sam to dobio vest, 211 imali novo inficiranih. U Novom Sadu, znači, to sad ponovo kreće da skače i da rastu brojevi. Pričao sam sa gospođom Turkulov, upravnicom infektivne klinike, direktoricom. Opet im je krenula velika gužva, kreće veća gužva. Nije to, Bogu hvala, novembar i decembar, ali dobija na intenzitetu. Dobro, očekujemo sutra, je li tako, krizni štab? Sutra je u 8 ujutru krizni štab, pa ćemo vidjeti. I onda ćete se vi, pretpostavljam, uskladiti sa tim preporukama kriznog štaba. Ono što smo očekivali, evo, došla je ta 2021. pre 2020. to je ono priznanje koje je grad Novi Sad dobio ili, kako da kažem, odluka koja je doneta da Novi Sad bude evropska predstavnica kulture u ovoj godini, kako će to funkcionisati? Da li će to uopšte, taj projekat, moći da se realizuje? Pa moći će i bit će fenomenalan projekat, ali će biti 2022. I to je odloženo, to je zvanično odloženo, i to ne odlukom grada, nego odlukom Evropske komisije i Evropskog parlamenta. Pošto je to isključivo odluka Brisela, da tako pojednostavim. Oni su pomerili sve predstavnice evropske kulture za 2021. S tim što je Novi Sad najmanje pomeren, mi smo samo za jednu godinu, a Temišvar i jedna grčka opština su pomereni za 2023. ako se ne varam, možda i 2024. Što pokazuje da je Novi Sad procenjen da je najspremniji, ocenjen je kao najpripremljeniji za tu lepu godinu, kad kažem lepu, govorim u kontekstu kulture. Dobro, vi ste se pripremali pre 2020. Pa i oni su se, sad ne govorim nešto protiv drugih. Da, dešavalo, da. I oni su se pripremali, ali su pomereni, oni su tražili da se pomere za više. Mi smo rekli, kako god vi kažete, mi smo spremni kad god kažete. I mislim da je dobro što smo pomereni za godinu dana, jer da smo pomereni samo za, na primjer, u drugoj polovini 21. Niko ne mogao sa sigurnošću da kaže hoće li to sve biti u redu, vezano za epidemiju, hoćemo li moći da organizamo događaj. Mi stvarno ne bi volili da budemo Evropska predstavnica kulture online. Mislim, svaka čast novotarijama, tehnikama, pre svega govorim sad o informacijnim tehnologijama koje nam pomažu da komuniciramo i u ovom izazovnom periodu, ali vole bi to građani osete, da Evropsku predstavnicu kulture osetimo kao jedan deo grada, kako prosto pulsira, da bude životni tok i sok grada u toj godini, sada znamo već 22. I mi ćemo ovu godinu iskoristiti maksimalno za pripremu, praktično smo dobili još jednu nultu godinu, da se još bolje pripremimo za 22. Videli ste, smo pojačali redove, došao nam je Stefan Milenković, to je zaista senzacija za sve i veliki, veliki uspeh. Tu smo naravno radili zahvaljujući podršci i vlade koja je stala iza tog projekta, prosto ne može samo grada, ali veliko zahvalnost dugujemo i Akademiji umetnosti u Novom Sadu, gde će biti angažovan Stefan Milenković. Grad se opredelio da je muzički direktor, ajde da kažem, koncertne dvorane koje smo već završili u okviru muzičke i baletske škole Stefan Milenković. To ćete imati jednu neverovatnu priču, imat ćemo najmoderniju muzičku i baletsku školu. Niko nema u regionu tako, ne u državu, u regionu nema. I to možda Stefan Milenković vam potvrdi.
Naši đaci će ići na nastavu i biti u neposrednoj blizini, da ne kažem, vežbati zajedno sa jednim od najpoznatijih virtuoza na violini. Mislim, to je stvarno nešto što morate da platite jako skupo i to nekim udaljenim državama, destinacijama da bi imali takvu privilegiju. A mi ćemo to organizovati za našu decu. I kad kažem našu, ne govorim samo o novosadskoj deci, mislim da ćemo privući decu ne samo iz naše države, nego iz celog regiona. I da naša deca više ne idu u Ljubljanu ili Beč da uče, nego da mogu da se bave u našem gradu i da uče i da ovde ostanu da se bave tim vidom umetnosti. Mislim da to pravi pokazatelj da li ste evropska predstavnica kulture. Nije to samo pitanje broj događaja. Da, da. Nego ovo vam je... I ono što će ostati posle toga. Ovo je jedan legat koji ostaje. Kad prođe, da. Pa to drži ljude, to vezano. Zato smo uložili ogromne pare u tu školu. To je ogromne pare, to je gotovo 30 miliona evra. Mi ulažemo u tu školu i koncertnu dvoranu. Ali vidjet ću kako kad završimo, mislim, sledeća školska godina će biti tamo. To će biti fantastično, to nema niko. To nema niko. Da. Malo pre ste spomenuli i videli smo, ovaj neki mediji su objavili da je danas bila japanska delegacija u poseti Novom Sadu. Moramo da govorimo i o tim investicijama. Naravno, je li tako, bez obzira na sve što se dešavalo u prošloj godini, nije se stalo sa investicijama, opet tu ima i pozitivnog odnosa prema svemu tome, ima i negativnih reakcija, o kojima ćemo isto i večeras razgovarati, moramo i o tome, ali evo da krenemo prvo, krenuli smo pozitivno, pa hajte da prvo kažemo sve ono što je dobro, pa ćemo ostaviti mesto i za neke kritike. Moguće da ima kritike za to, da. Ima i. Pa ja volo da ih čujem, verujte, mene to živo interesuje, kao čoveka, kao građanina me živo interesuje kakva tu može da bude zamerka, osim ispraznih priča da se daju subvencije i te stvari, ali okej, pričat ćemo i o tome svakako. Ja mislim da ćemo imati fantastičan mart i april u Novom Sadu, nevezano za koje ne govorimo o koroni, govorimo o investicijama. 7. marta Continental kreće sa novom fabrikom u Novom Sadu, prvom fazom, tako će da u junu kreću da grade najveći kompleks, blizu Kaća, blizu budućeg autoputa Novi Sad-Zrenjanin. To će biti, vidjet ćete, proizvodit će najmodernije, najnovije tehnologije uređaja za kola. To više nije ova kablaška, odnosno kablovi i taj deo industrije, auto sad dolaze visoko sofisticirane tehnologije, one smart table, odnosno ti komandne table za kola, nešto nevjerovatno, ja sam gledao što će to biti. To Continental što radi, to je za mene zaista neka budućnost. Nevjerovatno što će da rade. To je naravno povezano s činjenicom da imaju jedan od najboljih istraživačkih razvojnih centara u celom svetu, upravo ovde u Novom Sadu, ono što je u Pupinovoj palati. I da mislim da radi preko 600 inženjera trenutno u Novom Sadu. Preko 20 smo vratili iz inostranstva naših ljudi da dođu u Novi Sad da rade. Pošto više ne moraju da idu u Holandiju ili Nemačku ili Rumuniju da rade za Continental ili u Brazil ili u Ameriku, mogu da rade u svojoj državi, u svom gradu. Počet će 7. marta Continental. Bosch male turbo sistemi su isto stigli, oni su isto u toj novoj hali, na severu 4. Mislim da početkom aprila Japanci dolaze, Nidek dolaze sa konačnom odlukom oko Novog Sada, a ono što sam ja danas čuo, delo je da će to biti mnogo veće nego što sam ja mogao da zamislim ako odluče dođu. Svi što meni one uvijek opominju, da ja ne smijem da govorim o tome unapred, da sam čak sudražio da se obavežam, da ne smijem da pričam, ali oni me razumeju, moj posao je kao gradonačelnika da podelim stvari sa građanima i dobre i loše. Ovom puta imam priliku i zadovoljstvo pričam o dobrim stvarima, tako mislim da ćemo, to će biti privredna bomba za Novi Sad, Continental i Nidek kako dođu u Novi Sad, to je... To su čiste tehnologije, pretpostavljam da ne moramo da brinemo. To vam stiže visoko. Jer postoje delovi u Srbiji, gradovi gde stižu neke... Ja pričam o našem gradu. Ja zato pitam, da. Ja pričam o našem gradu, gde sam ja direktno uključen. Znači, to su strahovite investicije, to sad stiže one kapitalno intenzivne, znači ne samo radno intenzivne, ne samo da upošljavaju veliki broj ljudi, a uposliće veliki broj ljudi sa mnogo većim platama, nego stižu visoke tehnologije. I odmah su, danas su Japanci išli na Fakultet tehničke nauke. Odmah kontakt. Kao što Beri Kalebo treba krene da radi početkom aprila, najveći proizvođač čokolade i kakao. Tu sam sada da vas pitan kada ćemo dobiti čokolade, to pretpostavljam. Mislim, oni su pomoći da vidjeti. Mislim da su oni u završnoj fazi da će u martu mesecu imati probni taj period.
I ono što sam ja informisao, mislim da bi u početku aprila moglo biti zvanično otvaranje. To je najveći na svetu proizvođač čokolade i kakva. Ne postoji veći u svetu proizvođač. To je u toj, da kažem, slatkoj industriji broj jedan ovaj proizvođač. Strašne su stvari oko IT sektora, oko Radničkog univerziteta, što je Vega IT kupila zgradu Radničkog univerziteta, što će to biti novi biznis, centar, biznis kula. To je jedna od najnovijih vesti. Tako da je, da... i prošle godine smo, nemojte zaboraviti, prodali i zemljište u Radničkoj 32, gde je nekada bila Albus propala fabrika, nekadašnja još prelaska u industrijsku zonu, tamo na kanalu, i tamo je propala, nažalost, kroz privatizaciju, ili ne radi ni približno ko što je nekad radila. Ovde to je kupljeno od strane Trilateral kompanije, od koja je postala deo američke Epic Gamesa. Oni će vidjeti, radit će takav projekat da će to biti fantastično. A šta će biti sa zgradom pošte? Ja mislim da sam vas to već jednom pitala. Ove sam posavili? Ove stare, jer to zgrada pošte, a ovo u centru, preko puta pozorište. Dobro. Ova što nikad nije završena. Što nikad nije završena. To nije zgrada pošte. To nije zgrada pošte. To nije zgrada pošte. Nije, to je... To se tako zvalo. Da, da. To je bio jedan megalomanski projekat da to bude najveća telefonska govornica, odnosno najveći broj telefonskih govornica krajem 80. i početkom 90. I onda su to nešto zakomplikovali, vrlo, pa pričamo o periodu pre 30 i nešto godina. Naravno, telefonske govornice danas nikome ili retko kome trebaju, svi koriste mobilne telefone i već neke nove uređaje i aplikacije. Vrlo zamršeni imovinski odnosi. Ti imovinski odnosi, pretpostavljam da to ne može da se reši, zbog toga to tamo stoji ipak kao neko ruglo u samom centru grada. Ono sada fasadno izgleda pristojnije, ali vidio sam da su radili pre neki dan, su partnerno tu uređivali. Ta zgrada, naravno, koliko lepo možda izgleda, s druge strane ima jedan ozbiljan tehnički problem, nema parking prostor nikakav i to je za današnje doba prilično onako jedan problem, ali ok, gradit će se garaža velika u Šafari koja je preko puta dijagonalno, pa može da se kompenzuje kroz taj način. Ja da sad vam objasnim kako je neko dozvolio privatnoj italijanskoj kompaniji pre 20 i nešto godina da uđe u suvlasništvo na tom objektu, ja to ne umem. A tu vam se pojavljaju i poštanska štedionica, i pošta, i neka privatna kompanija. Prilično zamršena, vi kao advokat. Ja sam kao advokat, ja vam kažem to da čupate kosu, ali mnogo je tih reslova iz prošlosti, neke smo rešavali, neke smo rešili, neke rešavamo, eto, zgradu Radničkog univerziteta posle 21 godina smo rešili, koja je nas se opominjala na jedan tragičan događaj, na jedan izgubljen ljudski život i na... Onako nam je bila opomena kao simbol propadanja grada, bar meni, kod mene je budilo uvek takav utisak. Sad, nadam se da će kroz ovu investiciju i ideju i projekat Vega IT ne samo biti rekonstruisana zgrada, mislim da će to biti u simboličnom smislu mnogo bitan događaj, da se grad oporavlja i da grad staje na noge i da smo svedoci četvrte industrializacije ili industrijske revolucije, a to je kroz nove tehnologije. Ja nisam te branše, ali razumem da je to budućnost svakako. I pogledajte koliko ljudi radi u tome i koliko prihode. Oni su postaju jedni od najvećih izvoznika, rade za ceo svet. Kad pogledate njihove klijente, ne možete da ne ostanete fascinirani zaista kome oni sve pružaju te informacione usluge, softverske, kako god. To su dobre, to su stvarno dobre vesti, posebno ovo sa Nemcima i Japancima, ali onda moramo sagledati to malo i sa geopolitičkog aspekta. U Novom Sadu će biti najveća ruska investicija, govorimo o Gazpromu, odnosno NIS-u. Imamo američki lir, imamo britanski Aptiv, imamo u neposrednoj blizini Lafarge, francuski u Beočinu, praktično. Imamo dolazak Continentala, prvo sa razvojnim istraživačkim centrom, sad sa novom fabrikom, nemački Continental. I imamo sad, ako Bog da, ako uspemo uspešno, završimo u narednih dva meseca sa Nidecom ili Nidecom, kako god hoćete, japanskim, najveću japansku investiciju. I meni je to put u stabilnost i sigurnost Novog Sada, ne samo ekonomskog, i ne samo Novog Sada, rekao bi i pokrene cele države Srbije. To vam je jedan znak da ovde oni imaju projekciju da će da se radi, da se živi i da se zarađuje, a ne da budu neki događaj koji su nas, nažalost, pratili u 20. veku. I da ne odlaze. Telefon je nekoliko puta zvonio, ja ću samo gledaocima da kažem da će emisija trajati malo duže, jer zaista, ja jesam, pa morat ćete da ostanete malo duže, ja jesam na samom početku rekla da
dugo radim na ovoj televiziji, da imamo to neko loše iskustvo sa gradonačelnicima, da nam baš nisu dolazili kad smo ih zvali. Evo, gospodin Vučević se svaki put ili skoro svaki put kad ga pozovem odazove pozivu, tako da ga neću pustiti dok mi ne odgovori na sva pitanja, a daćemo i vama mogućnost malo kasnije da se uključite. Ovih dana je bila priča oko problema sa bazenom na Spensu. Prošli put, kad ste poslednji put gostovali, govorili smo o Spensu. Dakle, Spens ostaje, to ste nam tada rekli i obećali. I za sada je obećanje ispunjeno da neće, kao što su bile neke najave, da se Spens kao neki simbol grada ruši. Da li sad taj bazen jeste problem? Da li uopšte imate ideje kako oporaviti taj objekat i oživeti? Govorite o celom Spensu. Da ste, o celom Spensu. I prošli put kad ste bili, ste govorili o nekim idejama. Evo sad ću vam, ako pošlo bi do ove teže teme, mada smo preskočili negativno oko investicije. Biće još, ne, oko, da, vratit ćemo se mi na Novi Sad na vodi. To, o tome ne, govorio sam o ovim fabrikama, mislim da tu ima nešto. Ne, tu je samo ono da li je to čista znate tehnologija, da ne bude zagađivanje. To su sve čiste, ali znate šta mi je bilo, gde sam... Vazduha, već neko loše iskustvo nekih gradova se osjećao, u Srbiji. Gde sam se osjećao zaista zadovoljno i onako osjetio jedan duh pobede. Kada je pogrešno protumačena moja izjava oko hale gde se nalazi fabrika Lir, koja je u vlasništvu grada, skočili su svi da sam ja najavio da će biti ugrožena fabrika Lir i zaposleni tamo radna mesta. Čak sam dobio i dosta poziva od zaposlenih da pojasnimo šta se dešava. I onda sam shvatio da za ono što su me napadali bezmalo 2-3 godine kako sam doveo fabriku gde je jeftina radna snaga i ne znam ja te sve prazne priče, vidio sam da sada oni koji su mi napadali su počeli naprasno da brane Lir, da će ga neko ugroziti. Ja sam shvatio da smo ljudi prihvatili da je to dobra stvar, da je to dobra investicija, da se mi borimo za to. I da sada i oni koji su bili protiv toga se osete pozvanim da brani, da ne daju da se nešto loše desi fabrici, što se naravno neće ni desiti. Što se tiče, ajde krenemo od ove lošije stvari oko Spensa. Mi smo u najboljoj veri, dobroj nameri prošle godine skupili novac i to je oko 1 milion evra, preko 100 miliona dinara, zajedno tu sa ministarstvom koje je tad vodio Rasim Ljajić, da rekonstruišemo posle, odnosno prvi put posle izgradnje bazena na Spensu. On je 89. ako se ne varam završen. Zatvoren je olimpijski bazen. Jedini zatvoren olimpijski bazen u Vojvodini, znači u ovom delu Srbije je jedini zatvoren olimpijski bazen. Niko nema olimpijski bazen pod krovom. Postoje zatvoreni bazeni, ali oni su u manjim gabaritima, odnosno manje dimenzije. Najčešće to vaterpolo dimenzije do 35 metara, kao što naš na Slanoj Bari, on je olimpijski bazen. Krenuli smo u tu rekonstrukciju, delovalo je to sve ide dobro. Ja sam čak 18. novembra prošle godine obišao i rekao, radovi su gotovi, mi krećemo na testiranje, puni se bazeni i naravno testiramo sve te postavljene instalacije i potpuno rekonstruisano sve. Curila je voda od 1999. nam curi voda na bazenu na Spensu. Od 1999. curi bazen na Spensu. Ali smo dobili ono što nismo platili, odnosno nismo dobili ono što smo platili. Nismo dobili kvalitet, nismo dobili pre svega rekonstruisan bazen na način kako je to traženo. I mi nismo krili tu činjenicu, ali to je nemoguće sakriti, to je potpuno neozbiljno da uopšte neko govori o prikrivanju, tako isto kako možete sakriti da vam pucaju pločice na bazenu ili da ne možete da radi bazen, ili ako je zatvoren za građanstvo, on bio bi dozvoljen za sportiste, mislim, bar bi oni trenirali. Nakon toga sam mogao da povučem jedini potez da bi ja sada gledao šta se dešava, ali sam slušao 101 verziju priče. Svako je naravno pravio sebi alibi da niko nije odgovoran od investitora, projektanata, nadzora, izvođača. Svi su se ponašali kao Pontije Pilat. Klasična jedna priča da niko tu sada nije kriv, nego neko drugi kriv. Čak su se pominjale i neke nevidljive sile. Prvo su im pričali o zemljotresu u Hrvatskoj, u Baniji, u Petrinji. Pa onda su im pričali promenada, podzemne vode, pa... Sam počeo od logično razmišljanja kako promenada, pa kako ne to nek stadion Karađorđe ili klizalište koje je bliže promenadi, nego baš ovaj bazen koji se rekonstruiš, kako baš on sa tone. Mislim, kako preskače promenada, sad dobar deo Spensa pa dođe do bazena. Mislim, malo bi to, ali, rekao, znao sam da će to odmah biti polje politizacije, rekao, bolje da dobijemo odgovor struke. Jedino što sam mogao da angažujem
osmočlanu komisiju od 7 ljudi sa Fakulteta tehničkih nauka, profesora i čoveka koji je zadužen za tu vrstu instalacija sa Spensa, dugogodišnji radnik i inženjer isto po obrazovanju. Na čelu komisije je bio šef katedre, praktično, odnosno građevinskog fakulteta u okviru Fakulteta tehničkih nauka, profesor Srđan Kolaković. Oni su nekih mesec dana vršili analize i nakon toga smo mi izašli i rekli šta je. Problem je nedovoljno dobar projekat, a svakako loše izvedeni radovi, što bi naš narod rekao fušeraj, da ja kažem narodski. I ono što mi je vrlo čudno jeste kako je to nadzorni organ sve verifikovao. Mislim, i kako je on to sad prosto opravdavao kroz te građevinske dnevnike. Mi smo doneli nalog da se izradi projekat o sanaciji, da projekat o sanaciji izradi ovaj put referentna naučna ustanova, znači ne govorimo opet o nekim fakultetima, u fakultetima, to ne mora znači da će biti naš fakultet tehnička nauka, ali govorimo o fakultetima, a da drugi fakultet, odnosno druga visoko obrazovna ustanova naučna iz te oblasti, govorimo iz sektora građevinarstva, izvinjam se, bude angažovana kao novi nadzor nad sanacijom i izabrani izvođač, taj konzorcijum, je obavezan da o svom trošku otkloni sve nedostatke po projektu o sanaciji i uz nadzor fakulteta. I oni su se pismeno već nama izjasnili da prihvataju bezuslovno tu obavezu. Moj sledeći potez je da taj nalaz ove stručne komisije dostavim pravobranilaštvu kao institucionalnom vidu delovanja za dalje eventualne sudske postupke, da utvrde da li postoji nečija materijalna ili krivična odgovornost, a onda na kraju svega toga dolazimo do političke odgovornosti. Da ću ja već izvući određene konsekvence. Znači ima i politička odgovornost? Pa naravno da ima. Naravno, ponavljam se stalno, naravno, po starom dobrom običaju, ostao sam sam ja na pozornici kad je problem. Nema mojih saradnika, nema nikog nije učestvovao u tome. Oni su zaduženi pričaju o lepim stvarima, investicijama, najavama i lepim projektima. Kada nastane projekat, nema nikoga. Ostanem sam ja. Nije problem, ja s toga svestam da to tako uvek ide. Vi ste se odlučili da... Ni ne bežim ja od toga. Ostanete na mestu gradonačelnika Novog Sada. Sa velikim zadovoljstvom i velikim ponosom. I svaki dan živim i radim za ovaj grad. Pogotovo neko veruje ili ne veruje, svaki dan živim i radim za ovaj grad. Ili ja sve što radim, ne radim da bi se takmičio sa nekim, nego da bi moja deca, moji sinovi i njihove, da sutra deca mogla da sa ponosom i pre svega mirom šetaju s ulicama ovog grada. Tako živim. I ja za to verujem. Ja se odnosim prema gradu kao što me tata i mama učili da se odnosim prema našim stvarima, prema našoj kući, prema našem stanu. Dobro, neki su danas na društvenim mrežama, vraćamo se na onaj početak i ono što se dešavalo juče, rekli da li je gradonačelnik Vučević se odlučio pre za NS nego sa NS. To je ovako meni bilo simpatično. Da, simpatično mi se te ovog tajkunskog portala. Sad da vam kažem, to sam rekao sebi danas, nekim prijateljima, svi su mi to slali. Ja ću od sada, kad god me oni budu kritikovali, citirati njih. Pošto su oni sada napisali taj portal od jednog od lidera, a neće već opet sa bivšeg režima, govorimo o gospodinu Đilasu, da sam ja prvi pravi gradonačelnik Novog Sada posle 3 decenije. I ja sam im zahvalan na toj konstataciji, tako bukvalno piše, da sam ja prvi pravi gradonačelnik Novog Sada posle 3 decenije. Nisu to govorili pežurativno, cinično, sarkastično. Da, ja sam to tako danas videla. Ja sada imam potvrdu da oni koji su me kritikovali... Opredelio za NS, a ne za SNS. I sad oni koji su me kritikovali... Da li su vas kritikovali danas u Beogradu na glavnom odboru? Zbog toga ja to ne znam. Da li ću imati vremena i o tome da pričam, ali postoje naravno i oni koji vas kritikuju. Tako da, samo za bazen... Da, da završimo. Znači, bazen idemo, rekonstruisat ćemo, realno je da nam je potrebno između 3-5 meseci, znači nije realno da bude pre jeseni otvoren bazen. Svakako on sad ne može ni da radi zbog epidemioloških mera. Najvećem gubitku su nam sportisti, oni su nam pod udaru, to nam je najteže da organizujemo. Morali smo da i finansijski pomognemo, pre svega olimpijske reprezentativce koji su otišli za Beograd da treniraju, ali spremamo sledeće. Naravno, u leto otvaramo otvorene bazene, nadam se da ćemo epidemiološki to moći da radimo, rade i bazen i Spens, izvinjam se, bazen na Spensu i bazen na Sajmištu.
i spremamo projekat, zatvorit ćemo, kao što Beograd radi sa isto olimpijskim bazenima, olimpijski bazen na Sajmištu ćemo zatvoriti ove jeseni, ove godine, da i on bude sa grejanjem, sa balonom i grejanjem. I grejanjem. Tako da ćemo dobiti još jedan olimpijski zatvoren bazen i njega ćemo pre svega dati za vater, odnosno plivačke klubove i za sport, da bi veliki bazen na Spensu dali građanima za rekreaciju. I da sportisti onda dobiju 24/7 praktično bazen na Sajmištu, koji ćemo ga zatvoriti sve sa grejanjem. Znači on ima sve te, to će biti jedan projekat koji radimo, koji je u toku, i da onda dobijemo dodatne kapacitete. Ove godine mi trebao, nadam se, da isprojektujemo bazen na Futogu, pored sportske hale. To je sledeći veliki bazen koji bi trebali da radimo. Donesli smo odluku da se za taj deo grada, praktično taj zapadni deo grada, govorimo o Futogu, Begeću, pa delimo i Veterniku, radi olimpijski bazen i da dobijemo još jedan bazen. Ostaje problem novog naselja i one nesrećne lokacije na uglu Bate Brkića, bulevara Bate Brkića, koji, nažalost, eto, to sam učio već 15 godina, tu su predviđeni bazeni, prodata je ta parcela, privatni investitori neće da grade bazeni. Ja sam izašao s nekim predlogom kako to da rešim, posto su mi neki napali da ja pogodujem investitorima. Nemam problem, ja sam teo ljudima da rešim, pošto trenutno nema ni bazena, ni zgrada, ni ničega, imaju bazen za aligatore i za komarce, mislim, da se našali, baš delo je neprimereno. I ja kad sam rekao, da nađemo konkretan, da nađemo neki kompromis, prošlo 15 godina, vidite da to ne ide, to što je bila prvobitna namena, neće niko provedati, da nađemo neki kompromis, da dobijemo deo bazena, a možda da damo neki stambeni poslovni deo investitoru, da bi došli do interesa da se to reši, jer ovako ne ide nigde i ništa se ne dešava. Ne, oni su rekli, pa ti pogoduješ sad neko da može tu nešto graditi. Pa dobro, a šta treba to da radimo? Mi nemamo instrumente, ih nateramo da grade. Oni su kupili tu zemlju pre 2005. ili 2006. A šta da radi? Odustali su, da. Pa ne, odustali su od te investicije, ali su vlasnice zemljišta. Pri tome menjali su se vlasnici, kupovali neke druge kompanije, ulazili u druge kompanije. Znači, postavljam pitanje, a šta da radimo? Hoćemo još 15-20 godina da tako kao nikom ništa ne damo i da nema novo naselje bazen, da ne dobije bazen, nego da ne znamo kako mislimo se to reši. Prosto ja ne razumijem taj koncept u gradu, to isto mi je pitanje brodogradilišta, pitanje Neymara i sve. Šta je poenta? Šta hoćete da kažemo? Da je bolje da stoje propale fabrike i da pričamo da će nešto tu jednog dana biti, ne znam šta. Pa neće, ljudi, ajde prihvatimo realnost, znači ni tih fabrika nema više, upropašćene su. Da mi ih sami pokrenemo, neke investicije, a ne da nam dolazi iz inostranstva, to su neki predlozi i neke stranke imaju neke ideje da bi mi trebalo sami da pokrećemo. Pa te stranke nisu dovele ni jednu investiciju u Novom Sadu. Ništa, nula radnih mesta su doveli. Bili su najavili da će dovesti fabriku za proizvode jerbole za jahte ili jahte. Naravno, kakve jahte, niko nije došao. Ali ino što vam kažem, a to će stari Novosađani znati, za vreme vlasti tih ljudi koji danas kritikuju sve, Novi Sad je izgubio sve fabrike. Sve fabrike smo izgubili. Ostali smo i bez Jugolata, i Jugodenta, i Centroslavije, i Bazara, i Pobede, i 27. marta, i Hinsa, i Albusa, i Milana Vidaka, i Petra Drapšina, i Heroj Pinkija. Sve je to, posledice i 90. I Centroslavije, i Agro Vojvodine. Pa čekajte, ljudi, pa to je neko prodavao za buď zašto. To znamo. Pa gde su nam te fabrike? Pa gde su radne? Pa ko je prodao to brodogradilište? Pa da li ćete nekad pitati čoveka koji je glasao iz Soluna kad gostuje kod vas, a ko je prodao brodogradilište? U čijem mandatu je prodao to brodogradilište? I da li znate šta se desilo sa vlasnikom kome su prodali brodogradilište? Da je ubijen u mafijaškom obračunu u jednoj susednoj državi. A da li znate, današnji vlasnik brodogradilište je kupio od banke kao hipotekarnog poverioca to brodogradilište? Ljudi, ja ne razumijem sad, a mi treba kažemo, mi tu nećemo dati ništa jer mi ne damo nekom nešto da radi. Zato što mi smo zamislili da tu treba da bude ne znam šta, a pri tome ništa ne radimo da to bude tu. A kao što znači domaće kompanije, šta treba Novi Sad da pravi brodove? Nažalost, da ja kažem, neće niko da dođe u Novi Sad da pravi brodove. Nekada smo mogli, ali nekada su bili drugačiji uslovi i drugačija država. Tito živ, postoje Sovjetski savez, bio pokret nesvrstanih. Kako bi bila Jugoslavija, bilo socijalističko samoupravljanje, bili pioniri, ja nosio plavu uniformu u školi, radne akcije, ore, išao se u vojsku, sve bilo, a sada da radimo kad toga nema, ljudi? A šta sada da radimo, da lažemo, mlađa generacija će se to, neće se vratiti.
Neće se vratiti. Mi koji moramo smo, da se prilagodimo. Pa moramo. Mi smo se 5. oktobra 2000. opredelili za tržišnu privredu, odnosno za kapitalizam. Tačka. Jeste. Danas je bila dobra emisija o tome. Ali da ne pravimo digresije. Ja, ne bežemo tih teških tema. Gospodine Vučeviću, postoje, postoje ti neki šumovi i neke nesuglasice između vas, lično kao gradonačelnika, predstavnika grada i nekih organizacija građanskih aktivista. Oni su više puta gostovali u ovim našim emisijama i oni tvrde kako ne mogu da uspostave nikakvu vezu sa vama, da vi ne želite sa njima da razgovarate. Sada je najaktuelniji ovaj Novi Sad na vodi, vidi Gari ne može. Dakle, da li je to tačno da vi nećete da razgovarate sa predstavnicima tih nekih građanskih inicijativa i ko je tu u pravu? Da li može ili ne može, zašto ne može? Zato sam ja žela da vi večeras dođete i to sam vam više puta i ponavljala u razgovoru kada sam vas pozivala, da volim da dođete i da vi odgovorite na sve te prozivke. Prvo akcija Vidi Gari ne može, od onih koji teškom mukom izgovaraju Gari i ne znaju ni šta to znači, ali dojuče nisu znali. To je politička organizacija, pa ste, moramo da razlikujemo, su to političke organizacije ili su to zaista nevladin sektor. Dobro, video sam da je došlo sad među u njihovim, da kažem, redovima raslojavanja da se određen broj nevladinih organizacija povuku iz tih događaja, ali video da ovde dolaze do politizacije, dolaze ljudi iz bivšeg režima, dolaze ljudi koji su u svojim planovima čak i gore stvari predviđali za taj potez, koji neko, naravno, iz čisto političkih razloga zove Novi Sad na vodi, ali takav projekat ne postoji, a ne znam ni šta bi trebao da ludira na Beograd na vodi. A da vam kažem, Beograd na vodi je fenomenalan projekat za grad Beograd. Ne znam ni šta me, fenomenalan projekat za grad Beograd i svi već počeli da idu i svi se slikaju i šetaju, otvore najveći tržni centar, one zgrade, prodali stanove po neverovatnim cenama. A mi nemamo takav projekat. A pri tome ja kažem, Beograd na vodi je super projekat, ali mi nemamo za Novi Sad takav projekat. Dobro. Znači, Beograd na vodi, fenomenalan projekat, ali u Novom Sadu nema nečega slično. A šta bi to trebalo Novi Sad da dobije? Novi Sad bi trebao da izađe na Dunav u potpunom kapacitetu, a ne da imamo upropašćene i opljačkane fabrike koje su zauzele najbolje lokacije, ništa se tamo ne dešava, zauzeto je, ni to građani koriste, niti imamo išta od toga, niti imamo marinu, niti imamo šodroš očuvan koji sad svi spominjemo. Da vam kažem, drugari, pa ja sam ceo život odrastao na šodrošu. Pa ja sam učio pecam, odrastao u Cara Dušana, pa ja sam učio pecam na šodrošu. I na Dunavcu i šodrošu. Plivo, preplivavao. Pa ko se od njih kupa na šodrošu? Pa koga ste vi videli od njih na šodrošu? Pa što ne kažu da je šodroš zamuljen? Pa što ne kažu da je ubijen riblji fond? Pa što ne kažu da tamo bilo hiljade, godinama ribokradica, šta se dešavalo? Pa što ne kažu da tamo možete da se rasečete što prave školjke, što školjke od automobila? Što ne kažemo da smo svi uništavali decenijski šodroš? Što ne kažemo da su kuće na Južnom Telepu ugrožene zbog benta koji postoji na šodrošu i propušta vodu? Pa što ne pitate građane Južnog Telepa koji tamo žive? Koliko puta imaju problem sa podzemnim vodama? Koliko puta podzemne vode probijaju taj bedem? Ja da se takmičim, da se umiljavam nekome, neću. Nemam ja problem da razgovaram sa svima. Ali mislim da su izbori najpoštenije mesto koje imate političke ideje da se kandidujete. Ne možete da ne učestvujete u političkim procesima da ostavite... Dobro, kako će ovi koji su iz nevladinog sektora? Oni mogu da razgovaraju i ga komuniciraju. Pre svega je to pitanje njihove komunikacije s urbanistima. Ako neko veruje da gradonačelnik crta urbanističke planove, moram da ga razočaram, ja ne crtam urbanističke planove. Ne crtam garaže, ne crtam gde ide obdanište. Ja mogu da razumem potrebe pa da kažem treba nam obdanište, treba nam škola, moramo da rešimo problem parkiranja. Ali onda je na urbanistima to da predvide. Pa stvarno mislite da gradonačelnik kaže sad da, ne znam, u Bate Brkića treba 4 ili 2 garaže? Pa nije to na meni da kažem, to treba struka da kaže. Kao što nije na meni da kažem i kako šodrš treba da se uredi. Ja mogu kažem šta ja očekujem, šta su moje želje, afiniteti, šta je moja ljubav prema tom delu grada. Ja razumem, hoće ove veslačke staze. Ja sam molio urbaniste, molio vas, stavite i staze za pecanje. Ja sam i bolovac, znam da tamo mnogo ljudi odlazi i odlazilo je u ribolov. Ajde, i taj aspekt zadržimo. Hajde, dobijemo po prvi put marinu. Tako da, ne bežemo mi od komunikacije. Ja sam pre svega spreman da razgovaram sa ljudima iz Dansa. Mislim da oni mogu stručno da razgovaraju. Volio bih kod njih da vidim da samo dođu do depolitizacije, da može s njima da se razgovara zaista na stručnom nivou. S njima sam spreman. Ovi ostali ljudi, kako ja vidim, kod njih snažan, ne govorimo svima da se ne ogrešimo, ali u najvećem broju
snažan politički aktivizam. Pre svega to su ljudi koji su često bili politički angažovani, koji su bili delovi režima nekadašnjeg. Prosto oni imaju političke biografije. I sad, kao kad bi, ne znam, moja stranka padne s vlasti, onda ja više nisam SNS, nego napravim nevladin sektor, a se bavim opet političkim temama. Mislim, da budete fair pa kažete, mislim, ipak bavimo političkim temama. Meni je jasno zašto se, naravno, svima je jasno zašto Novi Sad na vodi, to bi trebalo da pokrene politički aktivizam, da neko pokaže da će, ne znam, ko nešto uradi od Dunava, da, od Novog Sada, da će ga potopi, pa da imamo žutu patku u Novom Sadu. I to ćete vidjeti kako će to sve ići u tom aspektu, ali gledajući Rotterdam, London, New York, mnoge gradove, svi ljudi su iskoristili svoje kapacitete na rekama. Pretvarali su propala brodogradilišta ili neka postrojenja u najelitnija naselja za život. Prosto su to se dešava. Pri tome, nijedna od zona o kojoj mi pričamo oko priobalja ne pravi se ekskluzivna da bude zatvorena za javnost. Znači, svi delovi priobalja... Znači, neće biti kao Beograd na vodi. Pa i Beograd na vodi vam je dostupan. Svi se šetaju na promenade. Vi i ja sad možemo da... Kako kupuje stanove? Ne govorimo o kupovini stanova, to je naravno pitanje klijenta. Ljudi, mi se nalazimo na polju tržišne ekonomije, ne može grad da kaže ko kupi, grad gradi svoje stanove socijalne, ne može grad da kaže ko će kupi stanove, ali i tamo gde budu stanovi zgrade stambene, ako budu jednog dana, ali tu će biti restorani, kafići, šetalište, kej koji je dostupan svima, ne samo stanarima. Znači, da li ste bili u Bratislavi, da li ste videli kako je dano šetalište? Ne, bio sam u Bratislavi 1991. A pa dobro. Trebalo bi sada da odete da vidite kako izgleda... Da, sad je Bratislava mnogo razvijena. Pa to bi možda, evo, kao neka ideja kako izgleda Bratislava na Dunavu. Pogledat ću. Da. Ali mi smo delimično već... Postoji šetalište, postoje restorani, postoje tržni centri uz Dunav. Ali ljudi, mi moramo shvatiti, vi znate da u nekim gradovima postoje fabrike za preradu otpadnih voda u centru grada. Ljudi, mislim, mi malo imamo problem da prihvatimo... To ne zaboravim već kad ste vode sa gradskim prečistačem. Pa dobijamo gradski prečistač. Da, to je možda najbitnije pitanje da ne zaboravim. Pa dobijamo gradski prečistač. Već kad ste spomenuli, da, to. Mi dobijamo gradski prečistač. Mi smo konačno dobili podršku države, dobili smo izvor finansiranja preko Republike. Neće grad ništa plaćati gradski prečistač. I dobili smo još 90, finansiranje 90 km vodovodne i kanalizacije mreže u Novom Sadu. I ide nam kisač, kanalizacija, guramo sad snažno i Čenej da dobije kanalizaciju, sve sa svojim prečistačem, kisač ide na rumenački prečistač, kisač nam je mnogo važan, tamo nismo dovoljno investirali u ovih 9 godina, morat ćemo više da investiramo, njima je kanalizacija mreža, radili smo atmosfersku kanalizaciju, ali kisače ne zaslužuju da dobiju ovu, da kažem, fekalnu kanalizaciju i kisač nam je u top prioritetima, govorimo o ovim prigradskim delovima grada, ide nam Čenej, ali mi moramo da imamo ka Petrovaradinu isto oni delovi Petrovaradina koji nemaju, kako se zove, kanalizaciju. Nastavljamo vodovod i kanalizaciju na Bockama. Tek to će biti jedan najskuplji projekt i dalje, posle prve faze ima faza 2 i faza 3. Moramo da proširimo kapacitet vodosnabdevanja zapadnu magistralu prema Adi, Cvetani, Futog, Begeč. Moramo da rešimo Begečki vodovod, koji je u katastrofalnom stanju, ali je mesna zajednica upravljena njime decenijama. Prosto oni nisu imali kapacitete da to održavaju. I to je isto jedna lažna priča. I to je demagoška priča. Da vi dođete i nekom kažete u selu, ne damo mi naš vodovod, nećemo da nam grad uzme vodovod. Vaš grad pri tome. A ne kažete da vi niste u stanju da održavate taj vodovod. I ne kažete da vam voda nije dobro kvaliteta. I da mora da dođe neko ko ima snage i kapacitete da to održava. To jedino može da bude grad preko svog vodovoda i kanalizacije. Jer grad ima snagu, grad ima potentnost, grad ima budžet koji to može da izdrži. I sad vi da bi bili lokalni neki poglavice i šerifi, vi ne date vodovod nekom. Tu smo imali problemi sa seoskim grobljima. Tu smo imali problemi sa ljudima u moje stranci. Da ljudi neće mesne zajednice da prepuste Lisiju da preuzme groblje. A po zakonu jedino komunalno preduzeće može da vrši sahranjivanje. Izvinjam se što pričam o toj temi, ali dobro, to je ko... To ja znam da deo to... života. Ja znam da to u malim... To je to, da ljudima uvek lakše prihvate da je to njihovo i da to neko, ne znam ko da im uzima. A niko ne uzima, samo možda bude lakše. Da, tačno je da... A možda imaju loše iskustvo, znate, ali, gospodine Vučeviću. Kako mogu da imaju kad nisu ni imali iskustvo? A kako, recimo, Begečan imaju iskustvo sa vodovodom kad im grad nije ni uzeo vodovod? Kako mogu da imaju? U nekim drugim stvarima.
Pa ne mogu da, ne slažem se, ali dozvoljam da imate drugačije. Kažem, ja sad imaju loše iskustvo iz ovog perioda, od kada ste vi gradonačelnik. Ne, generalno, ja verujem. Nego uopšteno, generalno da imaju loše iskustvo. Ja verujem u snažan grad. Pre svega sa ovaj tim prigradskim naseljima, kada znamo, moramo to da priznamo da su nekada bili zapostavljeni. Ali najviše investiramo. Da im je obećavano u predizbornim kampanjama da će se graditi kanalizacija, vodovod i onda nisu ispunjena obećanja. Mi smo završili kompletno Kovilj kanalizaciju, kompletno Stepanović. Rumenku pokrivamo 90%. 90%. Begeč je sad dobio prečistač, sad treba da ide spajanje na pokućama. Dobio pre... Klisu smo počeli da radimo. Deo Vidovdanskog naselja radimo. Slana bara je pokrivena. Bock je dobio vodovod i kanalizaciju. Posle ne znam koliko problema tamo koje su imali građani. Strašne probleme. Veternik nam je najteže da rešimo. On je baš onako... velika problematika, ogromna je, velik je, on ubrzano raste, on se približava i Futogu po broju stanovnika. I koliko god da tamo ulažemo, nekako nikako da stignemo. Ne znam, mi svake godine verovatno najviše asfaltiramo ulicu u Veterniku. Ja kad sam tražio podatak, sam vidio da još 80 ulica treba da se asfaltiraju u Veterniku. Koje je to ogromne broje i dalje neasfaltiranih ulica. A svake godine investiramo. Pri tome mi moramo računati da o svim delovima grada radimo. Tako da, ja verujem da snažan grad jeste sigurnost ravnopravnosti svih građana. Mi smo upravo više investirali u prigradska naselja da bi ih učinili ravnopravnijim za život sa ostalim delovima grada. Pa pogledajte cenu, pre svega autobuske karte, a pre svega đačke i studentske karte. Mi smo stavili da za sve đake i studente, bez obzira u kom delu grada žive, da li je to u Stepanovićevu ili je to na Limanu, da li je to u Ledincima ili je to na Bulevaru, da li je to u Kisaču ili Kovilju, je 5000 dinara godišnje. A neko je plaćao, recimo, Stepanovićevu 36-37 hiljada godišnje. I sad ako imate dva deteta, pogledajte koja je to ušteda za jednu porodicu. A to je grad uradio. To je dobra odluka. Ali to je grad mogao zato što su dolazili ove fabrike, zato što smo odgovorno vodili budžet. Zato što ljudi moraju da razumiju kada ja kažem dobar nam je budžet, dobro se puniš. To je znak da će biti dalje dobrih stvari za građane, da će građani to osetiti. Nije to neka imaginacija, nisu to neki brojevi sami za sebe. To znači da mi možemo i dalje da nastavimo da je besplatno obdanište u gradskim obdaništima. Što nije jeftino. To znači da mi podigli smo 3000 dece subvencionišemo u privatnim vrtićima. Ja ovdje imamo snage da povećamo taj iznos subvencije, ali da privatne vrtiće ne poskupe onda. Da. Ja sam to opomenuo, privatne vrtiće. Prekinut ću vas na moment. Ja sam rekla da ću vas zadržati malo duže, bez obzira što sam bili i Japanci, i što ste bili u Beogradu, japanska delegacija, i što ste bili u Beogradu na glavnom odboru. Uključit ćemo gledaoce kratko. Ja se stvarno vama izvinjam, poštovani gledaoci, kratko ćemo vas uključiti zato što je ostalo, ja bih još mnogo toga žela da pitam gospodina Vučevića, ali pre nego što uključimo gledaoce, kad ste spomenuli mesnu zajednicu, trebalo bi ove godine da budu održani izbori za savete mesnih zajednica. Da li će biti održani izbori? Organizovat će se? Ja verujem čim nam epidemiološke mere dozvole, ja verujem u prvoj polovini ove godine. Mislim da je to vrlo bitno za funkcionisanje grada. I pozivam sve da učestvuju. Kandidujte se. Pa ne, tamo vam ne treba ni stranka, možete se kandidovati. Naravno, da. Kandidujte se. Broj telefona je 021-522-733. Evo, mislim da telefon zvoni, pa ako možemo da uključimo prvo. Ja vas samo molim da budu pitanja kratka, da bi mogli, malo ću vam dati vremena za uključenje, jer imam dosta još pitanja za gospodina Vučevića. Izvolite. Halo, dobroveče. Da li imamo nekoga na vezi ili ne imamo, da ne gubimo vreme? Halo, dobroveče. Hoćete da postavite pitanje? Dobroveče, gospodin Mirjana. Dobroveče, izvalite, molim vas samo kratko. Ovdje Branislav Milić. Dobroveče, gospodine Miliću. Pozdravljam najbolje gradonačelnika kojeg je ikad imao Novi Sad. Sve što govori istina je, a zli jezici ga napadaju neosnovano. A iskoristit ću priliku da mu uputim čestitku iz ovaj gest oko sahrane našeg Balaševića. Prijatno i lako noć. Dobro, vi imate ovo veliko iskustvo. Hvala puno. Mnogo gradonačelnika je bilo i pamtite ih. Evo, to je bila samo pohvala. Da, dok se neko ne uključi, ono što isto ovih dana dešavaju se naravno te ružne stvari i nasilje u gradu, ovaj poslednji događaj.
Kako, gospodine Vučeviću, šta tu, da li grad sam, to nije u vašoj nadležnosti. To mi isto ljudima moramo da objasnimo, da to nije nadležnost grada. Ali koliko vi možete da se angažujete i da vašim nekim autoritetom utičete na to? Ne mogu, Miro, ja ne pobegnem od te problematike. Ne mogu ja kažem da je to posao za policiju ili tužila, što grad mora da bude deo toga i gradonačelnik je uvek deo toga, pre svega te problematike. Ono što mi moramo da razumemo da ovo više nije isti grad kao što je bio pre 20, 30 ili 40 godina. Nažalost, ili na sreću, to je tako. I ja sam odrastao u jednom potpuno drugom, kažem drugom Novom Sadu, druga ambijent bio, druga atmosfera danas. Moji sinovi odrastaju u nekom drugom ambijentu. Dešava se da ovaj grad raste, da se približava pola milionskom gradu i da nisu svi dobronamerni. I da ne spavaju, ne žive i ne dolaze svi u ovaj grad sa nekom dobrom verom i dobrom namerom. Da ima ljudi koji ne haju za to da li će građani biti uznemireni, čak im to verovatno i prija i stiču utisak da su oni uspeli u tome što su želeli. Prosto imamo ljudi koji imaju kriminogeno ponašanje i koji žele da krše zakon, red, da se ponašaju kako se već, nažalost, i ponašaju. U ovom poslednjem događaju Lasetelačkog ulica. Da ne kažem da je to opet problem iz lokala koji konstantno pravi problem. Radi se o vlasnicima iz jedne susedne države, državljanima druge države, odakle nam dosta kriminala, nažalost, izvoze, a ja ništa loše ne mislim o tim našim prijateljima, braći, sunarodnicima, kako da ste. Prosto je to dešava. I zatvaran je više desetina puta u poslednje vreme. Oni stalno otvaraju nove firme, koriste nove... Menjaju, da, vlasništvo. Da vam ne kažem kakva je to muka. A potukli su se ljudi koji niko nije iz Novog Sada. Jeste. Samo da ja ne želim, ne govorim protiv nikoga ništa. Ovo je grad migracija. U Novi Sad je uvijek primao sve ljudi. I u Novi Sad su svi dobrodošli. I vi to znate. Ja stvarno želim. Moje većina prijatelja, ne znam, možda dvojica, trojica su sa mnom od, da kažem, od rođenja. Mnogi ljudi su dolaze, studirali, dolaze zbog posla. Prosto naš Novi Sad je i treba i mora da živi. Novi Sad je... Pa samo je... Otvoren grad. Pa ime mu kaže. Ime mu kaže šta je on. Ali konstatujemo, ovde su u ovom incidentu učestvovali ljudi koje niko nije iz Novog Sada. I koji niko ni ne spava. Došli su u Novi Sad uveče, odnosno to popodne, predveče. Šta se desilo? Interesantan je podatak od tih napadača, oni su svi iz Šida. Niko, mislim da jedan ima kriminalni dosije za neko lako krivično delo. Rade se o mladićima koji nemaju nikako krivično delo. Znači, uopšte nisu kriminalno ponašanje. Šta se desi da dobiju taj animalni oblik ponašanja? Da. Na nešto životinsko provedne. Šta se desi? Da, ono što se desilo u jevrijskoj. Oni su u rekonstrukciji koju sam ja čuo od policije, oni su sedeli sto do stola, oni su se u kafiću u tom lokalu zakačali, jedne je izbacilo obezbeđenje, ovi drugi su ostali, ovi što su izbačeni su ostali da čekaju ove kada se završava radno vreme i posle toga su ih napali i tako besomučno tu gledali. Ono što je nevratno, to je ta bezobzirnost i ta brutalnost, to je ono što ledi krv u žilama normalnog sveta. To sad više nije lepo ni potući se, ali to sad više nije ni se potukli, to je sada bukvalno dijete da nekog potpuno uništite, da ga ubijete, mislim. Neću da uđem u kvalifikaciju krivičnog dela, ali stvarno delo je to besprizorno. Ali ono što moram razumjeti, ali vidite, desi su ljudi koji mi ne možemo da evidentiramo, uopšte nisu u našem gradu, mi ne možemo pretpostavimo da... Trebalo bi, gospodine Vučeviću, više raditi na preventivi, roditelji, škole, nekako da se to osmisli, ali to ćemo... Ali ne znamo šta se desi, Miro, ne znamo zašto su nam deca takva, ali nisu sva. Dođe njih četvorica, petorica, koliko ih iz Šida, nemaju nikakav, oni su, nemaju nikakav dosije ljudi, to nisu ljudi kriminalci. I desi im se da imaju... Imamo nekoga na vezi. Izvinjam se, desi se takav... Jer imamo nekoga na vezi, jer čeka neko. Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, izvinite što ste malo čekali, malo smo ipak ovoj temi posvetili više pažnje. Dobroveče. Poštovanje, Aleksandar ovde. Veliki pozdrav za gradonačelnika i pitanje da li će biti povećanje subvencija za privatne vrtiće. Dobro, evo malo pre nešto gradonačelnik o tome govorio. Hvala vam što nas gledate. Hvala Aleksandre. Moja želja, mi smo povećali broj dece koje subvencionišemo na 3000 ove godine, to je rekordan broj. I svesni smo da to moramo nastaviti, nemamo i dalje dovoljno kapaciteta u gradskim vrtićima sve da upišu. Mislim da je dobro da postoji privatni vrtići, da roditelji, oni koji žele, mogu čak i da biraju, je li tako? Ove godine krećemo u tri nova gradska vrtića, gradimo jedno je na Adicama, zatim na Sajlovu i na Veterniku još jedan vrtić.
završamo proširenje kapaciteta, znam da je to vaša bila profesija osnovna, da. Završamo vrtić, u Ledincima smo završili proširenje, u Budisavi i u Kaću veliko proširenje. Ali želeo bi zaista, ako budemo koronu što pre pobedili i ove dobre veste, nide Kontinental i to sve ako se lepo odigra, da ne samo povećamo broj dece, nego da povećamo iznos subvencije. Ali ono što želim i Aleksandru i svim roditeljima, mališana napomene, mi ne želimo da odvedemo do lančane reakcije privatnih vrtića, odnosno vlasnika, da oni poskupe onda za taj iznos. Ne znam, ako mi sad dajemo od 8 do 10, mi dajemo od 8 do 10.000 po detetu, zavisno od uzrasta, sad da ne dođe, mi kažemo da ćemo 12.000, na pamet govorim brojeve, ili 13-15.000, a da ne kažu vrtići privatni, odmah smo, mi smo skuplji za toliko. Da. Imali smo problem i kad vrtići nisu radili, kad je bila vanredna situacija, a oni fakturišu puni iznos. Imali smo problem za vreme letnjeg raspusta, da se fakturiše puni iznos, iako deca nisu sve vreme boravila, ali to je život i mi ćemo se s time boriti. Tako da, želja nam je da povećamo subvenciju u privatnim vrtićima. Mislim da je to roditelji i deca koja idu u privatnim vrtićima isto da služu. Ali tražamo partnerski odnos sa vlasnicima privatnim vrtićima. Mnogo smo im pomogli s ovim subvencijama. Njima smo isto pomogli. Evo još jedan gledalac. Dobro večer, izvolite. Večer. Dobro večer, izvolite. Ja bih molio gradonačelnika, ne znam da li je upoznat... Da li je upoznat, evo ovaj deo baš gde je televizija, da mi jednostavno imamo kanalizaciju, a jednostavno ne možemo se prikopljati zbog tih odnosa o razvrgnuću i svega toga je. Nije kuća legalizovana. Da li postoji mogućnost da mi plaćamo, u stvari legalno da platimo kanalizaciju i sve to? Nisam razumeo. Ovaj deo grada ima problem sa kanalizacijom i plaćanjem. A nisam razumeo kakav problem. Jeste još na vezi? Da, da. Ne možemo da se, nisu nam objekti legalizovani. Aha, nisu objekti, razumem, razumem se. Dobro, hvala vam. Konkretno pitanje, hvala. Hvala na pitanje. Koliko gradonačelnik može da odgovori, da. To je, ovo je ozbiljno pitanje i hvala gledaocu, nisam razumio da se, nisam zapamtio da se predstavio. Iz ovog dela grada, tu u komšiluku. Hvala mu na pitanju, to je nešto s čim se susrećemo u nemalom broju prigradskih naselja. Pitanje je da sad po važećim zakonskim odredbama vi ne možete da spojite na infrastrukturu, govorim sad recimo vodovod ili kanalizaciju ili grejanje, ne znam, objekat koji nije legalizovan, ozakonjen. I razumeo sam, gledao sam, govorim o objektima koji su u procesu ozakonjenja, a imaju kanalizaciju pored sebe, a ne mogu se priključe. Vodovod nema zakonski osnov da ih priključi. I prilično iritirajuća situacija, sad imate na par metara od vas, možete fizički da se priključite, a pravno nije dozvoljeno. Ono što mi pokušamo da radimo jeste sa našom upravom za građevinarstvo i stambene poslove da maksimalno ubrzamo u tim delovima procese ozakonjenja koje su dosta pojednostavljene, mnogo jeftinije sad, mislim da za 50 evra vi ozakonite bilo kakav objekat, odnosno mnogo je država pojeftinila to, da bi ljudi mogli da dobiju tu infrastrukturu. Takav problem imam i na Adicama, takav problem imam i u Veterniku, takav problem, kao ovo što sam sad čuo, pretpostavljam da govorimo o Slanoj Bari ili Klisi. Ili Vidovdansko naselje, rekao je da smo negde kod nas. Da, mislim da je Vidovdansko naselje. Vidovdansko naselje. Pa daj, televizija se ne Vidovdansko naselje. Da, molim vas za razumevanje da ćemo sve od sebe, obećavam da ću sve od sebe da ubrzamo procese ozakonjenja da bi vi mogli da se priključujete na gradsku infrastrukturu koju smo i doveli zbog vas, koju smo doveli zbog građana. I nama je interes da se građani priključe. Šta će nama mreža bez građana, mislim, infrastruktura, komunalna infrastruktura, nama je poenta da se ljudi priključe. Na slučaju, od toga živimo. I dobro je, ponavljam, je sjajna vest to što ćemo dobiti prečistač. Konačno nećemo poprljati Dunav. I još nešto imam dobru vest. I pričao sam sa ministarom Momirovićem i ministarkom Vujović, da i Karlovce rešimo kroz novosadski prečistač, pošto nas centralni prečistač ide nizvodno od Novog Sada, nizvodno, blizu Pobede, odnosno deo Pobede nekadašnje, zahvatamo u Petrovaradinu, i to je na 8 km od Karlovca. I da ne bi Karlovci aplicirali, mučili se da dobiju prečistač, dugo će... To zajedno. Nek se ne ljute Karlovci, mi Karlovci su opština, ali... Da, ja to doživljam ipak da ne mogu oni bez grada i ne treba, tu je grad da im pomogne, njima i Beočinu i svima, to je prirodno.
da priključimo i Karlovce, kapacitet naše fabrike za tretman otpadnih voda, odnosno centra prečistač je takav da možemo prihvatimo i Karlovce sa tih 10.000 građana, korisnika, a mi svakako projektujemo prečistač koji možda ide do 500.000 korisnika. Tako da mi projektujemo sada 400.000 plus mogućnost na dogradnje. Ovaj prečistač koji radimo trebao bi da zadovolji potrebe grada u narednih 50 godina. Znači, kad ga uradimo, da pokrivamo grad u narednih 50 godina. A onda nek dođe neki novi gradonačelnik, pa nek rešava neke nove prečistače. Dobro, vidjet ćemo kako će to biti. Ali ponosan sam i rešit ćemo i deponiju. Mnogo važna stvar. Guramo sa Evropljanima deponiju, radim ozbiljno. U ovom mandatu vidjet ćete da ćemo imati konačno završeno sve oko projekta i da možemo da imamo na izgradnju, da možemo da imamo tenderisanje deponije. Jer računa se da će mandat trajati 4 godine ili će biti skraćen, kako je vaš predsjednik najavio? Pa ne znam, moguće ću, ja ne bežim od toga. Ne, nego da će možda biti izbori na svim nivoima. Moguće. Ali već kad to spominjem, da završimo i sa tom sada pričom. Ja bih u jednom aspektu da mogu svi da se kandiduju. Ja bih volio oni koji kritikuju određen projekt, evo, ko to što izmišljaju taj Novi Sad na vodi, da izađu na izbore. Ja ću da izađem sa projektima kako mislim da to treba se uradi, oni nek izađu sa svojim projektima. I nek građani glasaju. Neki su ovdje u ovim emisijama... Govorimo o političanima, ne govorimo o nevladinom sektoru. Rekli da će izaći na izbor za savjet mesnih zajednica. Mene to raduje. Ali već kad negdje smo... Biće to test i za moje strane. Negdje smo ispomenuli to da je meni vrlo bilo simpatično NS ili SNS. Pre nekoliko dana u neformalnom... Mislim, je ta novinarka najviše napada. U neformalnoj poseti je bio predsjednik države i predsjednica vlade. Da li tu možete da nam kažete u kom, da li su neki razgovori bili o Novom Sadu, da li ono što neki tvrde da vi imate neki pritisak od strane predstavnika vaše stranke u vođenju grada ili ste vi ipak samostalni? Pre svega bila je čast za mene da budem domaćin na sretenje i predsjedniku Vučiću i premijerki Brnabić. Prijatno su me iznenadali kad su rekli da bi želeli da se vidimo, da dođu u Novi Sad. Bili smo na jednoj lepoj ribljoj čardi u blizini grada. Stvarno smo jeli dobru ribu, da kažem, i proveli prijatno popodne. Razgovarali o važnim temama i za Novi Sad i za Vojvodinu. Razgovarali o važnim temama za Novi Sad i Vojvodinu, pre svega grad što se tiče investicija, ali i ovog prečistača, pitanja deponije, i naravno novih fabrika, ali govorili i o rekonstrukciji ovog zapadnog pravca Novi Sad Bačka Palanka. To pokriva i Veterničane, i Futožane, i Begečane, pa sve prema onda Čelarevu, Gložano Čelarevu, a tako i Bačkoj Palanci, ali to spaja praktično i Bač i ovaj deo zapadnog dela Južnobačkog upravnog okruga. Mnogo bitna saobraćajnica i prema Hrvatskoj krajnjem slučaju, prema Iloku i taj granični prilaz. Tako da, naravno, razgovarali i o drugim temama, ozbiljnim političkim i o Kosovu i Metohiji, o politici, dešavanjem u regionu, odnosimo regionu, dešavanjem promjene koje nas čekaju u Nemačkoj. Vi ste ipak potpredsjednik. Naravno, pa ja sam i političar, ja ne bežim od političkih tema, meni je to nevjerojatno. Vi ste političar, ali mi vas nekako ipak želimo da doživljavamo više kao gradonačelnik. Ja i gradonačelnik je politička funkcija. Da, jeste. Ja da vam kažem, ja ne stidim se. Ali vi ste nekoliko puta večeras ponovili koliko vama Novi Sad znači. Ja živim za Novi Sad. Ja živim za Novi Sad. Hajde da. Znači, tako smo razgovarali o dobrim temama za Novi Sad. I zadovoljna sam sa tim viđanjem. I kažem, bio mi je i čast ovako i sa moralnog jednog aspekta da budu za taj praznik u našem gradu. Na neformalnom, naravno, druženju. Još jedno pitanje je stiglo. Temeljinska ulica, kada će, evo, opet naš komšiluk, kada će biti otvorena? 28. februara su mi Rusi obećali. Da će biti otvorena. Venizelosovu su otvorili, Venizelosova je otvorena. Sultanov, predstavnik RŽD-a, Ruske državne železnice, koje rade projekat Brzi voz. Mi ljudi dobijamo do kraja godine, ili početkom sledeće, Brzi voz, Novi Sad, Beograd. Posle radimo prema Pešti sa Kinezima. Hoće krenuti voz. Hoće, pa video isto u Novom Sadu se radi. Da, da, hoće. Nisam još Vučić. Da, htjela sam ponovo se napravila lapsus kao i prošli put. Zato što sam spojila gospodina Vučića. Da, ići će Brzi voz. Rusi rade odlično prugu kroz Novi Sad i još jednom izvinjenje građanima u tom delu grada, pre svega Salajke. Jasno je da je pod udarom saobraćaja, ali neophodno je da bi to završilo. Ne možemo drugačije da završimo. Kako može jedan veliki grad da bude bez voza i veze sa svetom, sa Evropom, kad smo mi uvijek bili evropski grad. Naravno, i uživaćemo posle u toj prugi. Mislim, nekako je meni ti vozovi nedostaju. I nove nadvožnjake ćemo dobiti. I ono što sam čuo
i od ministra Momirovića, država je u procesu kupovine prve tri kompozicije brzih vozova, mislim da će biti sa ovog kontinenta, evo da ćemo već kreći u kupovinu vozova, mislim da će imati kapacitet oko 400 putnika, jedna ta kompozicija, koja će ići Novi Sad-Beograd, znači na toj, i da je neki test da rađe na 35-36 minuta da je Novi Sad-Beograd stanica. I nećete rušiti stanicu. Neću rušiti stanicu i neću rušiti Spence, zaboravio sam odgovor Spence-a. Da, to nismo stigli. Posle, oko 1. aprila, nije prvoaprilska šala, Fakultet tehničkih nauka, mislim da 30 profesora, docenata i asistenata rade, predstavit će projektni zadatak za kompletnu rekonstrukciju Spence-a. I to smo dali fakultetu. I ovo oko problema, i ovaj problem oko bazena, i ovaj problem oko bazena je pokazao izvođaču i projektantu, a i nadzoru, koliko greše kad ne angažuju fakultet, odnosno visokonaučne referentne ustanove. Vidite da ja pitam Institut za nizinsko šumarstvo i profesora Orlića i njegovu ekipu kako da sadimo, šta da radimo. Tu sam morao da razbijem naravno sujetu kod naših ljudi u zelenilu i urbanizmu da prihvate da neko nam kaže šta treba da radimo. I ne samo šta da sadimo i kada sadimo, nego kako da ju održavamo. Mi smo ove godine zasadili, odnosno u ovom procesu kad nema vegetacije, 8000 stabala, gotovo 6000 je na potezu Novi Sad Budisava, odnosno taj deo vetrozaštitnog pojasa. I to nam Institut za nizinsko šumarstvo rekao da treba da radimo kao deo univerziteta u Novom Sadu. Kao što, ne znam, PMF nam isto pomaže oko određene stvari po pitanju zaštite životne sredine, ali tu nam je i Tehnološki fakultet. Fakultet tehničke nauke će nam da nam prati ove sve najveće građevinske stvari. Ja uopšte neću da signam. U naš tim, gradski tim, koji ulazi vezano za četvrti most, inače, počinjemo, dobili smo tri zvanične kineske ponude za most. Mislim da ćemo krenuti uskoro u pregovore sa CBRC-om, možda i najvećom kineskom kompanijom. Mi smo stavili opet ispred grada, idu i profesori sa Fakulteta tehničke nauke. Znači, pita se struka. Pa naravno, jer ja ne znam sve aspekte tih FIDIC pravila, žute knjige, projektovanje izgradnje, znači ide se u te ubrzane procedure, ali je mnogo bitno da štitimo interese grada i države sa strukom. Znači, da ne bude samo pitanje političke volje. Politička volja je tu da donese odluke, da obezbedi sredstva, da... Ali bez struke to neće valjati, da ovaj imamo nešto... Ne, ne, i ja sebi nekad ne mogu da očaram koliko se dobri stvari trenutno dešava oko Novog Sada. Naravno, mene za to neće mi spomenuti ni most, neće mi spomenuti ni fabrike, ni još me neću pričati o Novom Sadu na vodi. Meni je jasno da za nešto moraju kritikuju. Nema veze, ja ne bežim od kritike. Ja sam za ovih devet... Niste na takvom mestu gde morate da budete spremni da budete i kritikovani. Meni je bilo smešno kad su lepili plakate protiv mene. Ja sam neka kompanija koja je lepite bre plakate, baš me briga. Ja ne mogu nikog... Pola ljudi misle da ja imam nešto u Pupinoj palati. Mislite što ovo ste. Što imam, ja bi vam sve prepisao. Ja sve što imam, ja mogu da vam prepišem. Ja nemam problem s tim to da kažem javno. Ali uvek ću brutalno, iskreno i otvoreno odgovoriti onima koji su bili nekadašnji režim i koji su nam upropastili grad kad me prozivaju. Da ja ću njima odgovoriti, to je moje političko pravo i ljudsko pravo. A da me kritikuju, pa i treba me kritikuju. Ja kada iz te kritike postanem bolje. Iz opravdane kritike. Postanem da razmišljam. Kao što ja kad sam slušao ovo vezano za priobalje, pregovorimo o nevladinom sektoru. Ja sam zvao urbaniste, mi objašnjavaju šta znači pomeranje obale utvrde, zašto se pomera, da li ugrožavamo floru i faunu, da li ugrožavamo životinski svet, šta kažu zaštitari prirode, šta radimo sa šodrošem, kako se odnosimo prema Dunavcu, gde nam je buduća marina. Ja sam tražio te odgovore na ta pitanja. Ja jedva čekam kad bude krenula ta rasprava da svi učestvuju, nek učestvuju svi u tome, ljudi nek se raspravlja, da dođemo do najboljeg. Pa mora po zakonu da bude rasprava. Dobro. Polako ćemo privoditi ovaj razgovor kraju. Vi ste spomenuli negde na početku da je u jednoj tako poseti nekim povodom tužnim bio i gradonačelnik Ljubljane Zoran Janković. Ja sam imala priliku da vidim kako izgleda Ljubljana. Zoran Janković je već ne znam koliko mandata gradonačelnik Ljubljane. Ja sam bila poslednji put 2009. čini mi se u Ljubljani. I oni koji žive u Ljubljani, tad je bio početnik, da, ali su oni već tada rekli, on je napravio čudo od Ljubljane. I bilo je afere oko njega i prozivki i kritika, vi to verovatno znate, jeste prijatelji, je li tako? Znate sve o njemu. Da li vi neka, evo to vas lično sada pitam, i pošto se približavamo kraju emisije, da li možda neke ideje, neke savete tražite? Apsolutno. Jer on zaista mislim da je napravio čudo do Ljubljane. Apsolutno, i tekako, i nemam problem da slušam
i savete i dobra rešenja gde god sam bio. Nažalost, ja nisam mnogo putovao kao gradonačelnik, verovatno sam kao gradonačelnik u odnosu na prethodne gradonačelnike najmanje putovao. Možda mi to... Rekli ste, niste bili u Bratislavi, što mi je čudno, to je tu blizu. Bio sam na ekskurziji sa mojom Petrovačkom. Nisam, ali sam... nisi u poslednje vreme. Nisam, zaista da, nisam odlazio. Nisam odlazio. Ne računajući koronu, retko sam, generalno sam putovao, nisam često putovao. Prosto sam se opredelio da budem više u Novom Sadu. Ali svaki put kad sam putovao, sad sam ja već i opsednut ovim poslom, pa gledam kako je ko uredio javnu rasvetu, prevoz, saobraćajnice, svu ostalu infrastrukturu. Na razgovaram od Jankovića možete mnogo, mnogo da naučite. Nesporno da je on najbolji gradonačelnik u ovom regionu. Ja nemam problem to da... To su potpunosti slažem, nemam problem da, to da mislim da je on zaista kažem i sa iskustvom. On je, da kažem tu... Ali u drugačijoj državi, drugačijoj bolnici, Evropska unija i tako manji. Dalje, mislim. Mi smo prerasli sada... I mnogo sada, više para. I Novi Sad je danas veći od Ljubljane, da znate, po broju stanovnika. Da, dobro, mislim, Ljubljana jeste. Manji. Ljubljana se nije da, ni širila. Da, nisu ni imali ni ratove, ni izbeglice, ni sve to, i bombardovanje, ni prosto druga. Kad sam rekao ratove izbjegli, nisam govorio u negativnom kontekstu, da me neko ne doživi nešto, naprotiv, ja sve naše narod, ceo naš narod i sve naše građane volim. Apsolutno ih volim. I to puna srca. Ja često koristim priliku, pitam Jankovića kako je nešto rešio, kako su imali pristup određenim problemima, i on je bio kritikovan za milion jedan projekat. Da, ja sam slušao, da. I to kad sad kažete, ovi su protiv, kakve Janković tek imao napade, kakve on trpeo sada napade. Sad mi je rekao da će da radi spalionicu za deponiju i to radi u samom gradu spalionicu. Ja sad sam zamislio šta bi bilo u Novom Sadu da ja kažem da ću raditi spalionicu u samom gradu, to bi bilo vjerojatno revolucija. Prosto nekad okolnost niste isto, ali stvarno sam ponosan što sam imao priliku da razgovaram s njime. Učio sam i od Bandića, nemam problem da kažem da sam razgovarao sa Bandićem. Pa sam razgovarao i sa... Uvijek onaj park na ulazku u... Ne, govorimo... Zagreb da napravite. I moj Bandić, i moj Bandić. Da, dobro, Bandić i neke dobre, druge projekte. I moj Bandić, dobre da, stvari, da, da. I Bandić dobro, ja sam zapamtila taj... Bandić je isto veliki gradonačelnik, izdužio razne da. Udare i on je ozbiljan Hercegovac u Zagrebu, da ja tako kažem. Ali šta ću jednu digresiju da kažem? Ljudi koji donose odluke nekad moraju da izdrže velike pritiske. I ja često ispričam jednu anegdotu kojom je pričao moj prijatelj Dragan Kankaraš, on je bio 10 godina predsednik opštine Tivat. Posle bio i generalni konzul Crne Gore ovde u Sremskim Karlovcima. Sada posle se vratio u Ministarstvo spoljnih poslova Crne Gore. Pričao mi je oko projekta Porto Montenegro. Tivat je za nas, pre sve govorim sad za nas iz Srbije, bio jedno nepretrano interesantno mesto između Kotora i Budve, gde smo mahom išli turistički. Da, ništa nam nije, Tivat baš nije nešto mnogo privlačio ljude, prosto nije nešto bio atraktivno. Kada je propala najveća fabrika u Tivtu, ja ću je nazvati fabrika, koja je postala još od Austro-Ugarske, Arsenal, to je remontni brodski zavod koji je pravio i vojni i strašna imperija bila, propala prosto isto neka refleksija promjena u društvu, novih okolnosti, novih država, nove ekonomske zakonomernosti. Tivat, zajedno sa vladom Crne Gore, donio odluku da to da za pretvaranje u Porto Montenegro. Ako sam dobro zapamtio, protiv Kankaraša je tada potpisano 11.000 potpisa protiv tog projekta. Otprilike to vam je 80% Tivta. To vam je u rangu da danas u Novom Sadu neko skupi 300.000 potpisa. 250-300.000. Ja bih vjerojatno umro od nervoze. Majka ga zove i kaže, nemoj, sine, to da radiš tamo, kum neki radi u firmi, nemoj. Ne, on nije odustao. I on je to sve izgurao. Da bi danas oni svi bili ponosni na taj Porto Montenegro, da bi danas oni koji su bili protiv toga rade u Porto Montenegro, da bi danas oni svi pričali o Tivtu kao potpuno preporođenom gradu sa Porto Montenegrom, jer imao snage i hrabrosti i odlučnosti da to provede. Za neke odluke koje su često osporavane, morate da imate hrabrost da gurate tu odluku. I ne može da vas uplaši ni peticije, ni štandovi, ni kritika. To mora da postoji i treba da postoji. Ali ako verujete u neki projekat, ako verujete u neku ideju, morate budete odlučni. Morate budete odlučni. Naravno da dobro pripremite projekat. Nisam teo da pravim i ne pravim komparaciju sa bilo kakvim projektima u Novom Sadu. A teo sam kažem, velike ideje uvek ne ilaze na veliki otpor. Velike ideje. A kada se to desi, pa iz Penska se pravio pomerani nov kabel i Srpsko narodno pozorište nestala je cela mala jevrejska ulica. Srušen centar.
I sve što se... Krećemo 1. marta rekonstrukciju Pozorišnog trga. Od Uspenske do... To sam ja, evo, kao da ste znali šta sam htjela da vas pitam. I donao smo... Dakle, ja sam dugo u ovom poslu i pamtim. I pamtim i kritikujem svakoga i ono što je za pohvalu. Ne, Mira kritikovala mnogo puta. Ja pohvalim i kritikujem, mislim da je to posao novinara, nas novinara. Pa se eto tako prisjećam, vi ste sad rekli u rekonstrukciju Pozorišnog trga, ali se sećam i kako izgledalo ovaj trg oko Svetozara Miletića. Juče, čini mi se, bila godišnjica njegovog rođenja, pa su ga asfaltirali. Ono je ružno, gospodine Vučeviću. To je ružno. U samom centru grada da mi imamo asfalt ispred crkve Marija imena ili katedrale, kako je zovemo, već da, i spomenika najbitnijeg u gradu. Slažem se sve. Isto se sećam, ja se sećam, vi ste mladi, da je nekada u toj Dunavskoj ili Dunavskoj, kako je mi Novosađani zovemo, bila kaldrma, pa je neko izvadio tu kaldrmu. Zašto? Nemojte dozvoliti više da se tako nešto radi. Evo, to je neki moj apel. Vidjet ćete, mislim da ćete biti. I da li možete to da popravite, sad da vraćate baš kaldrmu u Dunavskoj? Ne, ne mogu još do tada dođem. Da. Mi se sad u ovom trenutku projektovali smo rekonstrukciju i jedinstveno arhitektonsko rešenje, parterno rešenje, od Uspenske crkve, znači da krenemo, Uspenska ulica, znači Srpsko narodno pozorište, odnosno Pozorišni trg, pa onda Trg Slobode, deo Njegoševe, ovaj pešački deo Njegoševe, ulazimo u celoj dužini katedrale, znači tu ulazimo u Zmajovinu ulicu, ulazimo, znači po toj, koliko je, da kažem, dužina katedrale, odnosno ona je prolaz isto ka katoličkoj porti, iz Zmajovine ulice, i rekonstrukcija ulice Modena, i Kralja Aleksandra, izvinjavam se, i Kralja Aleksandra. I to će biti jedinstveno arhitektonsko rešenje. Apsolutno jedinstveno, ide se na granit, ide se na velike ploče, koje su arhitekte, konkurse izgledaju. Provereno sve. Provereno, apsolutno. Ne lepite 2-3 puta. Pa nadam se da ne. Nadam se da je. Drhtim više da će biti od arheologije, svega. Treba da dobijemo i podzemnu garažu Modena. Sada ne širim, mnogo dugo traja emisija i zamaramo gledalce. Ali to je velik projekat. Mi u ovom trenutku imamo snagu da krenemo od Pozorišnog trga. Da, to je taj uradimo trg i da tako da očekamo Evropsku prestonicu. Biće tu novi zelenih površina, biće novi klupa, biće jedna vrlo interesantna infrastrukturni deo, biće takozvana memorijska traka koja će ići obrisima nekadašnje male jevrejske ulice, gde će biti na srpskom i engleskom ispisane najvažniji istorijski datumi za grad Novi Sad. Najvažniji događaj, godine za naš grad, a mislim da je posljednji datum Evropska predstavnica kulture. Da tako, da kažem. Zato i mislim sad da to treba iskoristiti, već kad se to pomerilo za jednu godinu, da treba iskoristiti ovo vreme. A cilj nam je onda da nastavimo da idemo ka Trgu Slobode. Mi imamo 10 različitih nijansi i vrsta slojeva asfalta tamo. Ja svaki dan gledam to. Različite boje, to što kažete. Različite, pa onda imate... Jako ružno izgleda. Kralja Aleksandra ulica je kao da vam je glavna saobraćajnica. A ovde je krpljeno. Onda Njegoševa je ni to ovako, ni to nam. Prosto je stvarno apsolutno neprimereno. Neprimereno, neogradno. Meni se ne dopada. Što se tiče... I meni se ne dopada. Jako volim grad, najviše kao i vi. Ali što se tiče fasade i objekata, oni su lepi i reprezentativni. Ali sad treba da parterno to uredimo i mislim da ćemo stvarno da ćete biti ponosni na grad kako ćemo to uraditi. Vrlo je bilo teško doći do najboljih rešenja, bilo je tu mnogo konkursnih predloga, idejnih predloga, idejnih rešenja, ali kada imate puno ideja dobijate i najbolje onda rešenje na kraju. Tako da verujem u snažan budžet da ćemo u narednom 2-3 godine dobiti, ajde da ne pogrešam sad u licitiranju, dobiti kompletno uređen centar grada. Onda ostavljam pitanje da li će se uraditi jednog dana Zmajovina Dunavska. Ono što želim da kažem vlasnicima, odnosno zakupcima lokala na Pozorišnom trgu, donećemo odluku, bit će oslobođeni zakupnine za gradske lokale dok god traje rekonstrukcija Pozorišnog trga. Oni će moći da rade u otežanim uslovima, ali mi ćemo ih osloboditi zakupnine. Isto to važi i za lokale u ulici Modene, kada bude krenuo da se radi izgradnja podzemne garaže, što je dobio austrijski koncesionar. To će biti sledeće godine, mislim, ove godine, ne mislim da neće krenuti. Krenuće iz Vladike Platona, krenuće
između Isidorine gimnazije i Skupštine AP Vojvodine. One ispod parka da rade prvu podzemnu garažu. I njih ćemo osloboditi isto ulici Modene tada za kupnine. Isto da pokažemo jednu solidarnost grada sa tim privrednicima, sa našim ljudima koji žive od tog posla. Da grad nije tu maćeha prema njima, nego da je solidaran i partner u svim stvarima. A i njima će posle toga biti mnogo, mnogo lepše. Mislim da će ti, kad govorimo o pozorišnom trgu, ti lokali biti mnogo atraktivniji kada se sredi pozorišni trg. A ja želim za to da idemo u Srpsko narodno pozorište, ili govorim sad konkretno o tom pozorištu, a da ne propada vam noga u rupe i bare, da ne upadate, da žene mogu da hodaju sa potpeticama, da mogu i deca da idu, da se gure u kolicima, da prosto bude to jedno mesto okupljanja, jedan javni prostor, da bude na ponos celog grada. A ne da imamo, i taj pozorišni trg je rađen iz jedno pet faza, nikad nije rađen jedinstveno, i to da znate. Nikad nije postao jedinstveno arhitektonsko rešenje. Da. Dugo sam vas zadržala. Jeste, ja sam molim. Ako želite možda još nešto da nam kažete. Ne, ja bih volio sada. Doći ću drugi put. Da. A vi prikupljajte, i zahvalan sam Kanalu 9 što pušta različita mišljenja, i politička, ali i građanska. Ne, naprotiv. Ne, naprotiv. Vidite da ja isto dođem na vašu televiziju. Ne pametio sam išao neku lokalnu televiziju drugu. Čak ni na Novosadsku nisam išao. Vidite šta su argumente, dođem da odgovorim na ta pitanja, isto ja ne bežem od toga, i hvala i gledalce što ste uključili, i možete da posvedočite, rekao sam, od vas zavisi da ste uključiti, nisam se mešao u pitanja, nisam mešao... Mi ništa ne cenzurišemo. Nisam se ja mešao ko se uključuje, da ljudi ne misle da je... Žao mi je, čuo sam, zvonio je stalno telefon, bar sam ja čuo. Da, gledalci znaju da mi ništa ne cenzurišemo, dobro, možda sam ja očekivala da će biti više uključenja, ali negde na samom početku, jer su navikli... Zvonilo je mnogo na početku telefon. Da, gledalci su navikli da se javljaju 15 do 9, a ja sam njih uključila mnogo kasnije, pa su... Ja sam mnogo pričao, da. Hvala vam na pozivu. Hvala vama što ste se odazvali, i nadam se da ćemo imati prilike za nekoliko meseci ponovno da se družimo u televiziji Kanal 9. Bićemo drago. Poštovani gledalci, hvala vam što ste nas večeras gledali. Mislim da ste dosta toga čuli večeras od našeg gradonačelnika. Dobro je da s vremena na vreme dođe i da iz prve ruke čujemo i odgovore na sve vaše kritike, koje čujemo i ovde u studiju. Naravno, i pohvale. Ja samo govorim i onima koji su skloni. Mislim da bi, evo još to samo da kažem, da smo jako ostrašćeni. Da su ovi dani žalosti i tuge u Novom Sadu pokazali da možemo da budemo jedinstveni i da malo spustimo te strasti i da ne budemo toliko ostrašćeni. Ipak smo svi mi ovde komšije i treba da živimo zajedno i sa razumevanjem. Hvala i gledajte televiziju Kanal 9.